Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega da pozdravimo sve koji nas podržavate mesečnim pretplatama preko Patreona. Hvala vam puno na toj podršci koju nam pružate, znate da nam je mnogo značajna. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link je u opisu podcasta. Također hvala svima koji nas podržavaju jednokratnim uplatama, što kriptovalutama ili preko PayPala. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, link je u opisu podcasta i želimo se zahvalimo naravno našim dugoročnim partnerima sa kojima sarađujemo sve ovo vreme. Pre svega hvala ljudima iz kompanije Volt, u pitanju sajt za kućnu dostavu. Kao što verovatno znate, kao što verovatno već vrapci na grani znaju, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod Agilast i ostvarite 600 dinara, odnosno 3 puta po 200 dinara na prve 3 poručbine popusta. I naravno želimo se zahvalimo našim dragim prijateljima, višegodišnjim prijateljima i dugoročnim partnerima na našem podcastu u kompaniji Red Bull. Kao i uvek, hvala vam puno na podršci koju nam pružate. I to bi bilo to za taj, za ovaj formalni deo. A moj današnji gost je čovek kojeg svi verovatno veoma dobro znaju, čovek od kojeg nije moglo se živi jedno deseta godina dok je radio najpopularniji kviz na ovim prostorima, ukoliko ne računamo ove višedecenijske kvizove na RTS-u. U pitanju možda i najpopularniji kviz na svetu svih vremena, ko želi da postane milioner. Njegovo ime je Ivan Zeljković, poznati kao Zeka milioner, ali njegova životna priča i njegova profesionalna priča je mnogo šira naravno od samog kviza, od njegovih početaka na radi o Pingvinu 90. godina, preko kviza milioner, preko uspeha i bankrota koje je doživljavao umeđu vremenu, a onda i potpune promene života i odlazak u Emirate, to jest u Dubaji gde živi i radi dan i dan danas. Zahvaljujući nekakvom poslovnom forumu na kojem smo zajedno učestvovali, zbog toga se vratio i jedan kraći vremenski period u Beogradu pre nego što se vratio u Dubaj. Iskoristio sam priliku da ga uhvatim dok je ovde i da porazgovaramo malo i prisetimo se ne samo od tih vremena, nego i da prelistamo šta se sve dešavalo posljednjih 20-30 godina u svetu medija i kako izgleda život u dijaspori danas. Ivan Zeljković, Zeka milioner, moj sledeći gost. Uživajte. Dobro te. Zeko, dobrodošao, jebote. Bolje našao galebi Zeka, čoveče. Da. Vesela menažerija je. Fali nam jedan Vuk. Imam ja Vuka, ja sa Vukom vodim podcast u Dubaju, da, Vuk Zlatarov, da, tako da... Vuk i Zec. Vuk i Zec, to je takozvani šumski podcast. Da, da, ali dobro, ti nisi Zec, ti si Zeka. Tako je, da. Tako je. Da, ti si zapravo kao iz Viceva. Tako je, baš taj. Šta bre, ko je rekao? Ja sam rekao, bre. Ne, nego, nije šta bre, ko je rekao, nego ima onaj kobre, dabre. Dabre, idu zebre. Kobre, dabre. Mi smo se družili nekoliko dana sad na Mokroj Gori u okviru nekog foruma preduzetničkog, što je meni bilo sasvim neobično okruženje, zato što sam ja sve samo ne preduzetnik, i onda smo napravili mali kružok nas nekoliko koji smo se tamo družili. I bilo je lepo zaista videti te posle toliko duge pauze. Ti sad već koliko godina živiš u Dubaju? Tako je, dobro videti te opet. A, da. Staviti ruke i noge na tvoje. Evo, već 8 godina sam tamo i upravo si, baš je bio Vivaldi forum, business forum na Mokroj Gori. I stvarno, nemoj da misliš da sam i ja navikao na to, ja sam navikao na cirkus, ja samo vodim programe, i bilo mi je potpuno drugačije da pričam, ali zanimljiva stvar, ti i ja smo bili učesnici panela koje je vodio Ivan Minić. Pozdrav za Minića i Pojačalo podcast. Pozdrav za podcast Pojačalo. I meni je potpuno zanimljivo bilo da slušam tvoju priču. Ti znaš, ja sam rekao tamo i pred ljudima, ti imaš 40 godina. Da. nemam još uvijek 39. Da, 39. Da. Znači, vrate, da me sad neko pitao, rekao, dobro, brate, 27 godina, tu smo negde, ali tako da dosta sam saznao o tebi i o tvom životu i radu i baš sam impresioniran. Imam ja neka pitanja za tebe, ali to ćemo poslati. Super, lagano, o tom potom. Ja sam htio da bacim foru, rekao,
Zeka milioner, ali pošto je milioner kviz bio toliko davno da sad nove generacije verovatno nemaju ni pojma šta je taj kviz i onda ostade ti nadimak, yes. Ali nema, bez konteksta, yes. Moraš da postaneš milioner, je viga, znaš. A onda umeđu vremenu saznam da si postao milioner i propali ti milioni. Da, jeste, jeste. Tako da cijela ta priča me zanima, znaš. Jeste, jeste. Svega je bilo, pa ne, na šta sad, devojčice kad čuju dolazi Zeka milioner, to je sve, ovaj milioner, nešto liči čovjek. Kako ti milione imaš? Kako ti milione imaš? Da se razumemo, ne u dinarima. Da, ovaj, za one koji ne znaju i kojima je možda kao teško da skapiraju duh vremena kada je milioner kviz bio, ovaj, ja mislim da ste vi u tom trenutku fazom bili gledani od slagalice. Znači, kao, mislim, bio je najpopularniji kviz možda na ovim prostorima do sada. Jedno vreme, jedno par godina jesmo, onda slagalica, ovaj, danas, ovaj, kako se zove... Ona je samo ostala da postoji. Ostala, jeste. Ove, jeste, zapravo Kviz milioner je bio prvi format na našim prostorima. Ovaj, BK televizija je bila inovativna, svi to znaju, i zaista pravila fenomenalan program. Pa eto i po tome, znači Kviz milioner je nastao kao milioner, je nastao 98. godine, počeo da se emituje, pre toga je bio, zvao se Money Mountain kviz i bio u nekom off-prime time terminu u Engleskoj. I onda kad su shvatili da je dobra stvar, kao 98. postaje... ovaj prime time show i eto 2000-te prva franšiza ovaj izdata to je u Nemačkoj, Ginter Jauch je vodio, a onda 2002. godine smo mi bili jedni od prvih zemalja, prvih recimo smo bili neka 20. zemlja u kojoj je krenuo, a kasnije je bilo 105 zemalja na svetu. Tako da taj franchising, odnosno formatting biznis kako ga zovu, je bio u povoju, milioner je bio jedan veliki ono spearhead što kažu ono ovaj da probija, prokrči put ka tome, proizvedeno kažem u 105 zemalja, emitovano u 120 zemalja, veliki, veliki uspeh. Ja mislim da to niko neće ponoviti obzirom da televizija ide ovaj nizbrdo, to smo konstatovali. Da, pored toga fore tome što je taj kviz prosto postao pop kulturni fenomen u jednom trenutku i dugo godina je on to bio. Bilo je aplikacije koje su bile takve, pub kvizovi su se polako pretvarali u formate, ono, zovi prijatelja, ove, one, to su sad bile sve fore koje su postale ono sastavni deo kasnije nekih društvenih igara i ovoga i onoga, što znači da jeste milioner bez obzira na to što je franšizni projekat i ovakav i onakav, ljudi mogu da misle o njemu šta god hoće, ali postavio određene standarde i ostao je negde u sećanjima ljudi na određen način. To je dobro što si rekao, ovaj, nisu, naravno, svi su ga gledali, da. Činjenica, ovaj, ali ta publika uvek bila nekako, u stvari, znaš kako sad se javlja drugi talas te publike. Prvi talas publike su bile sredovični ljudi, znači tate, mame, tetke i tako dalje. I onda ja, ovaj, mlad sam bio, 27 godina sam imao kad sam ovaj, počeo da vodim kviz, ovaj, izlazim u klubove i to i onda mi prilazi neka devojka i ovaj kaže, e, moja tetka te obožava, znaš, i tako se. A sad je krenulo u drugu stranu, sad su oni koji su odrastali, tipa imali 3, 4, 5, 6, 7 godina kad je kviz bio ovaj, popularan i sad su oni kao, a, znam ja, ti si obeležio moje detinjstvo i tako dalje. Ne osjećam se mator, ovaj, naprotiv, ovaj, osjećam se 10, 15, 20 godina mlađe, ali ovaj, vreme neumitno teče. Kad smo već kod vremena, hajde da putujemo kroz vreme, zato što bih voleo da imamo tu priču, jer ti si pre kviza milioner zapravo bio na Pingvin radiju, radijski voditelj, pa si prešao na televizijski format, što je radikalna promjena. Pa me zanima ceo taj tvoj razvojni put. Ovaj, kako si uopšte ušao u svet medija? Ono? Prvo, dakle si ti? Evo odavde, dve ulice odavde, Jevrejska ulica, ovaj, tu sam rođen i odrastao, tako reći dorčolac, ovaj, i tu sam načinio prve korake, dok sam tu bio sam načinio prve korake ka medijskom svetu. Imali smo demo band. Ovaj, koji je odrastao zajedno sa bendovima kao što su, kako se zovu, braća Žolt, opet sad, nisam mogu da se... Jarboli, tako. Jarboli, da. Jarboli su bili 8-1, a mi smo bili 8-2, recimo. 8-2 carevi, ne znam. Ovaj, bila je tu i grupa Distorzija, koja isto imala neki značajan, ovaj, kako se... I mi smo bili grupa koja se simpatično zvala Inkvizicija. I onda kad smo saznali šta je zapravo Inkvizicija, onda kao ajde promenimo ime benda u Opus Dei. Ni manje ni više kao ste promenili. Šta ste svirali? Ste ne, metal neki? Ne. Bili smo potpuno neki pop, ono, znači, ono, uopšte nismo, ali nismo kapirali, mi smo tad bili prva godina srednje škole, ovaj, učili smo latinski, jedno od citata koji naučiš je Opus Dei, Božje delo, i mi kao to smo mi, kao naš.
I ovaj, baš nikakve veze nismo imali sa okultnim, sa sektama hrišćanskim i tako dalje. I ovaj, i to smo radili jedan 4-5 godina. Međutim, moj kum, evo sadašnji, sad sam ga sreo, i klavijaturista Lele, lep dečko. I onda se jedna devojčica ložila na njega od njegove školi i pozvala ga da gostujem u emisiji ovaj, na Radio Pingvinu tad. Aha. I pošto sam ja ovako brbljiv bio od uvek, ovaj, on i ja smo otišli da, da, da gostujemo i meni se to toliko svidelo, sam rekao ja moram ovde da, da dođem i da radim i ta atmosfera, ta energija radija. Znači to je 92. godina. Ja sam negde u oktobru 92. godine počeo eto, svoju medijsku karijeru, zahvaljujući Zoranu Petroviću, kućnom prijatelju koji je bio tada direktor Radio Pingvina, pa tako, tako reći preko veze sam došao. Da. U tu tinejdžersku redakciju. Jaca Petrović, Vlada Petrović, inače poznatiji tonac čuveni, a i audio producent, a poznatiji po ulozi Bobe iz Ludih godina. Ovaj, on je bio producent tinejdžerske emisije 200 iz mesta, gdje sam ja bio ono ko neki mator konj, ono 17 godina, a ovi se dečaci i devojčice 13-14 godina. Ali sam ja bio ko neki konferansije kroz emisiju i tako sam krenuo na Radio Pingvinu koji je bio institucija, znači tu nema ko nije bio od bitnih medijskih imena i dan danas, Nataša Kostić Ristić, mislim tada je bila Kostić, sada Ristić, Ivana Bojević, sada Zarić, Voja Nedeljković, inspektor Blaža, Dača Kocija, znači sve, Neša Stefanović, znači gigantska imena od kojih si mnogo mogao da naučiš. A ja sam negde tek tu negde shvatio da kad nešto mnogo volim, onda postajem i štreber, ja hoću da učim, ja sam išao na njihove kurseve, oni su me bili mentori. I kakve kurseve? Pa, Radio Pingvin je organizovao za mlađe voditelje, Nataša Kostić je recimo držala, Ivana Zarić je držala, znači to su neki, ono, znaš, one ti objašnjavaju kako se radi, kako treba da se priča i tako da, i tako da. I onda, to nije prestalo, znaš, ovaj, simpatična stvar. I pre nego što sam radio Kviz milioner, bio je Raca Karadžić, sad ću pogrešiti, on je profesor dikcije i scenskog pokreta na BK televiziji. Ja nisam još radio milioner, ali sam davao glas za neke emisije. Da. Čekaj, to je vreme bilo kada je Tijanić bio tamo? Ne, Tijanić je otišao. Aha. I onda sam ja došao. A, okay, okay. Nekako se, uvek smo se mimo ilazili u karijeri. Ovaj, i taj Raca, sad, ja mislim da je Karadžić ubiće me profesor ako sam, ako sam zaboravio, ovaj, je rekao ljudima, e, čujete ovaj glas, sad nešto su slušali na televiziji, e, tako treba da se čite. Sad mi neki moji voditelji i drugari kažu, e, pominjao te Raca, ali bez obzira na to kad sam radio milionera i dalje meni Raca do zadnje emisije, znači 9 godina je trajao milioner, do zadnje emisije on meni držao dikciju, znači sam uvek unapređivao sebe i svoj rad i svoj posao i tako dalje. Znači, meni je to bilo, radio sam, sad se vratimo na Radio Pingvin, ankete na minus 20 u Gori u Knez Mihajlovoj, Dragana Dubljević koja sad radi na RTS-u i ja idemo, smrzne nam se diktafon, znaš, ono, u ruci i onda ulazimo ovde dole ovaj, da popijemo čaj, ono, kod moje tadašnje devojke, znaš, ono, kao da se malo zgrejemo i nastavljamo. Tako da, taj, to je neprocenjivo iskustvo, pravi trenutak da ja zavolim radio i produkciju i to je bilo od 92. do 94. godine. I moram da pomenem Roberta Kleina, nažalost pokojnog, ali to je čovjek genije. I njegov učenik, odnosno njegov sledbenik Rade Santrač, koji su opet uticali na to da ja sam prvo bio voditelj, a onda sam rekao, jao, ovo je mnogo cool što ovi tamo rade u režiji i produciraju ovo, ono, i onda sam postao producent. Da. Da, tako, e sad, ono što je zanimljivo u vezi sa time, prema što nastaviš dalje, kažeš, radili ste ankete ono, sa diktafonom koji ti se smrzne u ruci i tako dalje. Ja do duše nisam radio to radijski, ja sam to radio televizijski, što je možda malo nesrećenije iskustvo, jer kad ljudi vide kameru u Srbiji, bežanija. Beži diktafon, ali kamera, kapiram da je... Nemoj mene, žuri. Nemoj mene, ali što je, to je još i super kad ti kaže nemoj mene. Da. Uglavnom te oteraju ono, u tri lepe, tako, znaš. Da. Ou, brate. Teraj se, bre. Ma mrš, bre, to znaš, to ti je u Srbiji, kad uperiš kameru nekoga, to je batine samo što ne dobiješ. To je, ja mislim da je, ja razmišljao sam puno o tome, ja mislim da je to, ovaj, zato što u prošlim vremenima, znaš, ono, OZNA, DB, ovo, ono, znaš, ono, kao, sve dozna. OZNA sve dozna, razumeš, i sad kao, nemoj, ne moram ja ništa, da, ništa ja nisam rekao, ti to partija, svi smo okej, okay, ono, i onda je valjda to ostalo neki recidiv tih vremena. Ko zna, malo je to i konzervativnije društvo, malo su nesigurna vremena, znaš, i ja sam primetio, recimo, na zapadu, kad smo bili, ne znam, u Americi, to, kad uključiš kameru, svi bi da se slikaju, je, ljudima je to opportunity, prilika im je, to im je mogućnost da se pojave. Pet minuta slave, ko zna, ko će da ih vidi kako to mogu dukače, iskoriste, a ovde
ne daj Bože da te neko vidi, može neka sramota, neki blam, neka nesreća da te steg, znaš, tako da skoro su druge konotacije u vezi sa medijskim istupanjem. Mi smo imali taj problem isto u kvizu milioner, znaš, ono, takmičari dođu samo, a, pa dobro, zašto, a, znači neće da priča, razumeš, da. U Americi ima onaj čuveni lik što je kao, zove Ćaleta na zadnje pitanje, da, kao, da, fraj forum. Znam odgovor, ali samo da ti kažem, što naravno sve izrežirano u Americi, kako sve, to samo ti kažem, sam uzao milion dolara, kao da, ne treba da, mi nikakva pomoć, da. To je bio legenda, bro. Da, a to je sve, naravno, i on je to dobro odigrao i to je lepo izrežirano i to je Amerika, znači, ovaj, ali kod nas kažem, eto, to sam. A, znači, to je bilo izrežirano, nisam znao za to. Vidi, nemam 100% dokaze da je to bilo izrežirano, ali prosto, kako da ti kažem, da, ovaj, sve to glatko ide i sve to, znaš, ono, Amerikanci su malo promenili taj format, znaš, baš sam pričao, ja sam imao tu sreću, a to još jedan od mentora je bio taj Rod Taylor, to je Chief of International Productions u Celadoru, firmi koju je ovaj, osmislila i koji je zadužen za, bio zadužen za 80 postavki milionera, uključujući najveće nemački, indijski i tako dalje, japanski. Ne, nije britanski, nego franšize, on je International Productions on radi. I ovaj, jer je originalni bio Chris Tarrant u Londonu, u Engleskoj. I ovaj, imao sam tu sreću da kažem da učim od njega, samo sam sad zaboravio zašto sam ga sad pomenuo kad smo otišli 16 digresija. Da. Šta si rekao? Pa bilo je to oko javnih nastupa, gostiju koji neće pričaju, izrežirano. Izrežirano, jesli, da. Ne čuje deda, ne zna šta sam pričao. on je meni rekao, baš se sećam da smo pričali o američkom, ovaj, gde on kaže... Naravno, Amerikan, to je prva licenca koju su Amerikanci kupili od Engleza, by the way, za TV. I, ovaj, i on kaže, oni su ga malo upropastili. Zašto? Zato što su suviše dozvoljavali ljudima da osvoje. Oni su osvojili za 6 meseci 10 puta, ne znam ja, a nije u tome fora. Nije ni u fora da ne osvoje kao kod nas, što se nažalost desilo posle 9 godina. Ovaj, ali je fora da ljudi to iščekuju. I onda je splasnulo interesovanje za kviz zato što su ga spržili suviše brzo. I oni su mnoga tu pravila ispromenjali. Čak, izvini, mislim da postoji film igrani na tu temu kako je nastao taj kviz. Ja sam gledao taj film. Film ili dokumentarni ima, film? Ima dokumentarni film koji se zove Major Fraud. Major Fraud kad je onaj major u Engleskoj pravio, onaj se kašljio neki u publici, ne znam, ovaj mu javljao telefonom i tako dalje. Tako je, ali ima igrani taj film. Rod Taylor se pojavljao u tom filmu. On je ovaj, Skotlanđanin, rođen u Singapuru, ovaj, koji je eto, postavljao celu priču. Carski. I ovaj, dakle, kažeš da je izrežirano. Mislim, kad poznavajući njih... Mislim da je izrežirano, da. To je moje ono... Zato što postoji taj neki, ta neka ono idealna nit kojom bi trebalo da se kreće format. S jedne strane, koliko njih treba da osvoji da interesovanje ostane, a s druge strane, koliko njih ne sme da osvoji da interesovanje ostane. Znači, mora da postoji tačno određen broj ljudi koji će u određenoj kvantitetu. Ali ja mislim da je još jedan od uspeha tog kviza zapravo nemogućnost apsolutne kontrole pitanja. Pitanja se klasifikuju i kompjuter ih izlači u trenutku kad neko sedne preko puta mene, tad se sastave pitanje. I ne mogu oni da mi dojave, mislim i da mogu da mi dojave, 40 ljudi bi moralo da zna ovaj, da se to desilo i tu ne bi bilo šanse da se, da kažem, mnogo je smanjena mogućnost nekog muljanja i tako dalje. Ja mislim da je drugi razlog zašto kod nas ljudi nisu osvajali ovaj, novce, to je zato što ti kad padneš sa nekih, hajde, 375.000, što nekih u tom trenutku bilo 100.000 maraka, dolara, šta god, ovaj, ti padneš sa 375 na 90, gubiš, ne znam, 50-70.000 dolara, to u Srbiji niko neće da rizikuje. Znaš. Da. Niko neće kaže, ajde idem sa 1,5 milion, izvini, sa 1,5 milion, idem na, ne znam, ovaj, na 96, znači izgubiš 1,400.000 ovaj, dolara ako ne odgovoriš tačno, znaš. Tako da nisu hteli ljudi da rizikuju i nije bilo... Da, to su ti socioekonomski faktori, ovde ta kinta mnogo zna. Znači, tako je. Odnosno, ta manja svote, te manje svote milionera su ovde bile ogromni novci. Ali iskreno mi je žao. Pa da. Imali smo dva i jedan čovek je bio, sećam se, Agoston Legvari se zove takmičar, i vulkanizer iz okoline tamo, Novog Bečeja, mislim, tako nešto, ili Bečeja, ovaj, on je došao do 15. pitanja i kaže, ja znam odgovor na 15. pitanje, ali mi je preveliki rizik, ne smem da rizikujem, da ovaj, razočaram moju decu i zato odustajem, i tačan mu je bio odgovor. I tačan mu je bio odgovor. Ali to je to prokletstvo. Ja, tome sam razmišljao dosta često u životu, posebno gledajući kvizove. U kvizovima je to baš onako vrlo specifično. A to je,
I zamišljajući sebe u tim okolnostima, ja sam, barem, znaš, svi uvek sebe kad zamišljamo negde idealnu verziju koja nije realna, okay. Znaš. I onda ja u tim idealnim verzijama gde sam heroj, naravno, sopstvene priče, ja zamišljam kao, kako može da ti nedostaje nešto što nemaš? Znaš, jer kao, ti tako nemaš, je. Znači ti zapravo nemaš, ali ti si se projektovao u to da ti to zapravo imaš i onda kada pukneš, kao izgubio si, a nisi ni imao u startu, znaš, ti si došao ni sa čim. Ali nekako se čovjek, ljudska psiha, ono, ide tri bravo. Koraka unapred. Znači, ti si kockar, je li? Nisam kockar. All in, razumiješ. Ja zapravo se nisam nikada kockao u životu, ni za šta. Nisam u životu odigrao slota, para, tone, voćkice. Nisam nikada u životu ušao u kazino. Nemam pojma kako izgledaju iznutra, sem za filma. Da. Sa fotografija na internetu. Ne, to je dobra stvar. Ali, veruj mi da kad sedneš u vruću stolicu, znaš, pet kamera upereno od tebe, tamo publika, znaš da će to gledati milioni ljudi, ovo ono, nema šanse da budeš najbolja verzija sebe, to što ti kažeš, taj heroj. Znači, to je toliko postaje sve upitno i posao, jedan od glavnih poslova voditelja je da smiri takmičara, da mu pomogne, da ga staloži, da ne može da donese odluk, može da ga gurka i dovede do trenutka kad ovaj treba da odluči da li će da skoči ili će da poleti. Ali dobro, doći ćemo do tih elemenata milionera i tih priprema i rada sa ljudima i kako je to sve izgledalo behind the scenes i pričat ćemo posle naravno o stvarima koje su sledile nakon kviza. Ipak je ovo prvi u 4 sata podcasta. Tako je, da. Ali je fora. Da se vratimo na onu prethodnu temu sa Pingvin radija i sa tih anketiranja na ulici. Zašto mi je to zanimljivo? Zato što u to staro doba kada smo se ono mi kalili negde kroz medijski sistem, ja sam došao nešto kasnije, ali sam i dalje prolazio kroz isti sistem, ono analogne tehnologije i analognih organizovanja i tako dalje, je značilo da si ti morao taj proces da prolaziš peške i morao si da ono delješ iskustvo, što bi rekli ljudi u vojsci, gušter ili tako god, znaš, da šegrtuješ, ja sam bukvalno anketirao i kuvao kafe kome je trebalo, znači to sam ja radio, to su prvi godinu dana, na primjer. Kupio si znanje. Tako je, između ostalog i to u redakcijama kupiš, deskovima. A gde si počeo? Pa ja sam počeo na Metropolisu malo, i onda sam, a danas kad posmetraš, situacija je sasvim drugačija zato što postoji online već ko zna koliko godina i razvile su se društvene mreže beskreno mnogo i stvari u tome da sad postoji taj kontekst instant gratifikacije. Ti više ne moraš da prolaziš ništa, nego možeš preko noći da postaneš zvezda. I primetio sam da kod klinaca koji odrastaju danas kada hoćeš da radiš sa njima ovo ili ono, da postoji taj problem. Očekuju strašno brzo rezultate za ono što rade i ne ostavljaju sebi prostora da savladaju praksom niz stvari i onda upadaju u strašne krize, strašne probleme, zato što i ne posjetuju sigurnost u sebe. Istrpljenje. Da, to si skoro zapravo, baš sam čitao, pošto imam decu 11 i 12 godina koji su sad u tom, bukvalno da ih ne skineš sa telefona, oni bi mogli 10 sati da budu na online-u i da ne primete to. Da. I da ne primete koliko su džangrizavi, drndavi i neljudski reaguju kad ih nešto pomeriš iz toga i tako dalje. I stvarno ono poštuju, imamo neki limit dnevni 2 sata, kako se zove te tehnike, i to sat vremena posle škole i sat vremena pred spavanje. I stvarno poštuju, ali to što ti kažeš, instant gratifikacija, horizontalno je sve. Znači, idem sad, pogledat ću ovo i stalno postoji neki nadražaj u mozgu te što kažeš instant gratifikacije, a dubina ne postoji. Da. Znači, neće da sednu jednu temu, znaš, moja čerka voli, sluša Harry Stylesa, One Direction, i kao, ima neka pesma jednostavna za sviranje na klaviru, i kao ona, evo ja ću da probam da svirim. I ona proba da svira, i ako ne može u 3 minuta da savlada to, ona nema strpljenja da sedi i da nešto uči. Tako da, apsolutno se slažem sa tobom, i ono što je još bitno reći, kroz to kuvanje kafe. Ja sam, recimo, jedna od stvari koje sam radio baš za Natašu Kostić, sada Ristić, ona imala svoju emisiju, jutarnji program. Ja ustanem od ovde, znači ova stanica tramvaja tu kod pekare, sednem na tramvaj 4 stanice do Bajlonove pijace, pošto je bila 93. cene su se menjale iz sekunda u sekundu, ono, krompir ovoliko, ono oliko devize, ono oliko cigara ovoliko, ja popišem sve to, vratim se tramvajem kući, i ja uključim se telefonom u program, i to mi je bila najveća stvar u životu, da ja da savladam taj uključenje u Veliki Pingvin. Mi smo bili tinejdžerska redakcija, sad kao imao sam uključenje u Veliki Pingvin.
I to je meni bilo san snova, a ustao sam u 6 da bi i odem u školu. Znači javim se, uključim se da. I odem u školu i tako dalje. Tako da, ali tu se peče onaj pravi zanat. I ja mislim da postoje klinci koji su i sada takvi, ne moraju svi da se vrate na magnetofonske trake, idemo napred, ali samo da imaju strpljenja, da saslušaju, da savladaju. Još jedna opet digresija, Radio Naksip koji je došao posle na Radio Pingvina, Rade Santrač pravi reklamu, ja sedim sa njim 6 sati i gledam kako pravi reklamu. Kaže meni kum, ranije pomenuti, brate, ovaj tebe iskorišćava kao da ga voziš. Znaš, on me zove u ponoć, ja u ponoć sednemo i idemo i ja gledam, brate, sve vreme kako on radi reklamu. Reč ne progovorimo. Da. Ali, brate, ja gledam kako on reže, jer je on mađioničar svog zanata i ja sam stvarno učio od najboljih. I kasnije mi je to u životu pomoglo zapravo da dođem i do milionera i svih ostalih stvari u životu, korak po korak. Pa da, tu je fora što kada radiš te šegrtske stvari, da kažemo, ti se upoznaješ sa svakim s korakom procesu proizvodnje i sa poslovima koje rade drugi ljudi. Pa onda naučiš da poštuješ i njih, naučiš da poštuješ njihove delatnosti, ne budu ti neki bezveze ljudi koji obavljaju ne znam ti nija šta, nego ono, a stekneš i poštovanje među njima sutra kada ti budeš neko izvršno lice. Ubao si jednu tačku koju ja ne znam, nisam siguran da li sam igde rekao ikada, kada su me birali za milionera, taj Rod Taylor je sedeo u publici i gledao. I ja sam, to je već bila moja druga audicija, ja sam došao onako, već mjesec dana, to ćemo pričati, da li će mene, neće mene, hoće neko drugi. Ja dođem na tu drugu audiciju i odradim svoj posao. I kasnije mi čovjek kaže, znaš, kaže, jedna od bitnijih, to nije jedina, ali svakako, ali jedna od bitnijih stvari zašto sam tebe izabrao. Što? Kaže, kad si ušao na set, pozdravio si se sa svim članovima ekipe. Da. I to ne pozdravio, nego kao, gde si, brate, ovo, ono, znaš, iskreno, ljudski, si se pozdravio. A što je fora, ja već na toj televiziji neko vreme, svi su, i drugi su voditelji bili neko vreme. Da. Ali ovaj čovjek kaže, ja vidim tu energiju koju ti prebacuješ na tim, koju želiš, ono, kako praviš interakciju s ljudima i ovo, ono, i to je bio jedan od bitnih, to on mi je posle rekao, bitnih faktora zašto sam ja izabran za Quiz Milion, upravo to što si ti rekao. A to uđeš, znaš sve ljude kako se zovu, kakvi su ljudi. Koji je zadatak, šta, zašto je. Provodio si neko vreme sa njima, imate neku vrstu prisnosti i odnosa. Sutra, ako bude frka, to su ljudi koji te pokrivaju, evo. To su ljudi koji te pokrivaju, znaš, ko te spašava na terenu, snimatelj te spašava, ko te spašava posle u montaži, pa montažar te spašava. Pa ne, ja gledam ovdje isto atmosfera, razumeš, ti si jedini pred kamerom, ali ti zračiš energiju koju zrači ekipa, razumiješ, tako da, pa to, eto razloga slušanosti. Molim samo da ispadne mršav, lepi, mlad, visok, plavok. To će, Bojas će biti zadužen za to i jednoga Korać, brat, u prostoriji pored edituje videe. U svakom slučaju, ono što je meni uvijek bilo zanimljivo, pošto ja kada sam došao, ja sam prvi susret imao s televizijom, nisam imao susret sa radijom. I onda sam ja nekako radio upoznavao retroaktivno, tako što sam radeći druge projekte sa strane, gostovao po drugim radiostanicama i upoznavao ljude. I vrlo često su ljudi sa radija dolazili i nastavljali svoje karijere na televizijama i onda sam uvijek sedao sa njima i kao imali su te romantične priče, kao ti ovo, da. Kako je naš na radiju, dođeš, pa imaš tu intimu radijskog glasa, pa radijske sobe, pa kao sedemo, pa naš, ne, zanima me kako izgledam, kao sedem, pa zapalim pljugu, tad mogla se puši u studiju, znaš, bile piksle onako pored mikrofona, pa zapale pljugu, pa naš, sada to u audio iskustvu ima jednu patinu, jednu atmosferu, jednu, kako bih to rekao, emociju. Teksturu i emociju, neku koja je strašno prijala, posebno u noćnom programu. I ja sam bio veliki fan noćnog radija i negde to stalno ponavljam, to smo i na forumu govorili, za mene je podcast zapravo evolucija noćnog radio programa u nekom novom formatu. Zato što je noćni radio bio van formata zapravo, van cenzure. To su bili najveći ludaci koji su pričali šta su hteli. Posebno mi je strava bilo ti, uglavnom su bila uključivanja. Ko 3 ujutru zove telefonom radio i priča, znaš, to su sve ludaci, brate. Ili ljudi spremni na zezanje. Uvek je bilo to. Ne, definitivno to je jedna stvar koju smo ovim formatiranjem radiostanica definitivno izgubili, a nismo morali. Da. Nismo morali da izgubimo. Ko ti kaže da format ne može da ide do 9 uveče i od 9 ili 11 uveče kreći noćni program? Ko te pita šta ti ide? I to je neka radiostanica stvarno mogla da uzme kao neku svoju prednost, međutim nije. Mislim, sve se svodi na ekonomiju. Mislim, ja sam bio, radio sam sa RSG radijom u Bosni, antena i RSG radio, i razgovarao sam sa
ovaj, vlasnikom i ja sam ga pitao, mislim, oni su se već bili formatirali, ja sam radio sa voditeljima, taj neki nastup i tako dalje, i ovaj, on kaže, šta je meni bilo bitno kod formata? Da ne zavisim od jednog čoveka. Da. To je čista ekonomija, to su čiste cifre, Excel fajlovi i tako dalje. Šta znači? Znači, ja napravim format tako da i ovaj loš može da zvuči dobro. Da. I zato se pravi i u biznisu ove sistemi, procesi, automatizacije, ubacivanje tih procesa i sve to. Zašto? Da i najgori radnik može da da dovoljno da firma ne propadne. Da. Super ako najbolji radnik da najbolje, ali ti malo gušiš tog najboljeg da bi ovaj, nekako napravio neki balans da ne možeš da propadneš, ajde da kažem. A to je, da, dolazi do depersonalizacije likova, da su zapravo voditelji samo nekakvi XY ljudi koji obavljaju funkciju bez svog autorskog pečata, bez svog i ličnog pečata za koji se onda ljudi vezuju, jer to onda njima digne vrednost, a onda... A nije moralo tako. A nije moralo tako. Nije moralo tako. Mogla da bude i formatiranje, mogla je neki balans da bude i formatiranja i tog noćnog programa, što kažeš, nazovimo ga Talk Radio, znači ono, to je taj neki fazon koji je mogao da bude, ali, ovaj, ali činjenice, moraš da priznaš isto da je mnogo bilo pijačnih radiostanica, da se priča, da ne zna ko šta priča, da te ono, transfer blama, slušaš i ovaj, ne mogu ni da slušam ono, od gluposti od svega, i ovaj format to sve o... Kao danas na televiziji. Ja to nisam rekao. Ne. Pazi, ali jeste, da, stvar je u tome kada je formatizacija krenula, ona je kod nas imala samo tu ono cost effective varijantu i to je nešto da smo u ovom podcastu pominjali sa različitim gostima milion puta, i, ali ti si recimo jedna poslednja, možda čak i poslednja generacija, nisam siguran, možda grešim, da me ne uzime ljudi za zlo, ali nakon tebe mi više nismo imali nove voditelje kviza ili voditelje, nego su uzimali glumce. To je velika greška. Jel jeste, a? Velika je greška, postoje glumci, postoje glumci koji su odlični voditelji, Andrija Milošević je dobar voditelj, Milan Kalinić je fenomenalan voditelj, Vujke je fenomenalan, by the way, Vujke je fenomenalan radijski voditelj, i radio je filmske te neke emisije i tako dalje, znači može da se desi, ali ne mora da znači. Da. Ja mislim da je nakon Milionera, pošto kada je krenuo Milioner, nekoliko i RTS i Pink i ostali su pokušali da naprave pandan i kao sad mi da razvalimo i tako dalje. Međutim, u pravu si, ali ja mislim da je više problem produkcije nego, mislim, ne bih da budem lažno nešto skroman i sad, ali da Milioner format nije to što jeste, ja nikad ne bi bio to što jesam sad. Znači, ja sam dobio jasno uputstvo i Milioner je čuvam u tom formatting svetu u koji sam ja ušao i bio 10 godina u njemu, u svetskim nekim produkcijama i tako dalje, i sve. Milioner je specifičan što ima jako rigidne te uslove i nema tu mnogo šetanja levo-desno. A drugi, znaš, ono kao, dođe bitno mu da ti proda format i kao boli govo. Ovaj Celador je bio mala firma, kasnije sad je to Sony Entertainment, bio je između i Tuvaj Trafik, ali Celador je bio mala firma i njime značio svaki taj Milioner i oni su ga toliko čvrsto držali, znaš, baš sam pričao, direktor rasvete promeni svetlo, one goboje na, što idu po podušare, i ovi ga zovu iz Engleske kao, vrati na original, kao nemojte sad ti izmišljaš nešto naš. Uće kažem, do tih detalja su bili, i mislim da je to zadržalo Milioner, ali i čim ti u Srbiji daš nekome mogućnost da umeša svoje prste, pa to ne mora tako po licenci, to ide na nizbrdo. Pa zato što, zato što je fora, jer ide, kažem ti, ide po ono ceni koštanja, dakle, i onda gledaju samo kako da skrešu troškove. Apsolutno ih ne zanima. Tako je, ništa, apsolutno. Sem da skreši trošak i da maksimalno zaradi. I onda kada krene to, kada ti umjesto uredničke pozicije dođe menadžer i kaže ovo sa poslovnog aspekta ne mora i nema smisla, tebi se onda usere potpuno sve što ste radili do tada. I najveći problem je bio, zato što ja kažem ljudima, ja to stalno ponavljam, u krug, kako se to zove oni što ponavljaju krug. Znači, hamster wheel. Da, kaže, kad pogledaš sve velike televizijske voditelje za koje smo se vezali kroz različite formate globalno posmatrano, da li je, eto, BBC je dobar primjer uvek, da li je David Attenborough kroz prirodnjački program, ili su možda ono Clarkson i Hammond i ekipa kroz Top Gear, zašto su nam oni toliko veliki i toliko važni?
prvo, njima je primarni posao da budu televizijski voditelji. Nije im primarni posao ništa drugo. Znači, njima je primarni posao da budu televizijski voditelji. Velika kuća je stala iza njih i negovala ih je decenijama. Negovala ih je decenijama. Je investirala u njih dok oni nisu postali toliko veliki da su uspeli i da vraćaju naziv. To je odlična simbioza. I sjajan je primjer kada su Top Gearovci otpušteni iz Top Geara. Top Gear je propao. Znači, da. Grand Tour je otišao, ali ni Grand Tour nije bio ono što je bio Top Gear. Simbioza, da. Znači, njih, ovi, o, u tom, njih, oni zajedno imaju neki simbiotički efekt koji niko od njih za sebe sam nema. I fora je u tome što kod nas investiranje u nekoga bi značilo da ja sada pristajem na dugoročni deal, da sad kao evo došao nam je Zeka, Ivan Zeljković, sad ćemo mi u tebe da investiramo narednih 10 godina života. Znaš, takva vrsta dugoročnosti u ovom ekonomskom, u ovoj ekonomski postavci ili nepostojenju ekonomske postavke je ogroman rizik. Niko neće da učestvuje u njemu. Znaš, tako da, i onda šta urade? Dovedu glumca, što glumac je već gotov proizvod, popularan, ima vidljivost, ima prepoznatljivost, ima prezime, i onda misleće na vuku publiku tako što će dovedu glumca. Da. I, a kao, glumac ume pred kamerama, a to se toliko puta pokazalo kao teška glupost. Kažem ti, ja sam dikciju radio ceo moj poslovni vek, kada sam radio ispred kamera, i meni to je bila jedna stvar. Gostovo sam u seriji Naša mala klinika, Đurino, i baš tih dana sam se video sa Tarikom Filipovićem, nešto smo baš i bio u Beogradu, i družili se, i rekao, daj mi neki savet, pošto Tarik Filipović stvarno je još jedan primer fenomenalnog voditelja, a glumac je. I fenomenalan glumac, stvarno, zaista dobar glumac. I ja ga pitam, rekao, idem da glumim u seriji, ima negde epizoda, Naša mala klinika, gde sam ja kao gost, glumac, i on mi je rekao, kaže, sve ono što na televiziji, pa suprotno. Rekao, čekaj, kako sad suprotno? Pa kaže, ti se trudiš kad izađeš, kaže, dobro veče, dobrodošli u kviz milione, ne znam, znaš, ako malo... Da. A ovde, kaže, treba što mrljavije, što ono, znaš, ono, kao da životno razume. I to, ta sad suština ulaska u lik je jedno, a ti ovde ne možeš da, jer televizija te ogoli. Da. I vidi da li ti imaš tu energiju ili nemaš tu energiju, da, zaista za te takmičare. Ne možeš da glumiš voditelja, o tome se radi. Da. A mnogi naši, makar u moje vreme, moram priznam, ne gledam televiziju zadnjih 8 godina, ali našu televiziju, a i uopšte, kako se, mnogi naši glume voditelja. E, to je suština. To je potpuno suprotna stvar. Da, to je kao i stand-up komediji. Ne možeš da glumiš da je nešto smešno. Ono prosto mora da bude smešno. Ti si to radio, čoveče. Da, jeste, imao sam ekskurs jedan od godinu i nešto dana bavljenja time, ali to je neka druga epizoda za neke druge ono okolnosti. Da. Kada bude bilo prilike, o tome ćemo da razgovaramo. Ali tu je fora isto, tu ne možeš da, jedini način da bude smešno je da zapravo bude iskreno. Da bude smešno. Tako je, da bude smešno, da bi bilo smešno mora da bude iskreno. Da. I tu je fora, i onda kada dođu glumci kao ha, nije smešno, ne možeš da glumiš da je smešno, jer ja, znaš, ako nemaš neki drugi setup u kojem će to da ima komični efekat, ali ovde setupa nema, sam si, da. I publika i mikrofon, i to je to, nema pauze, nema montaže, nema zvuka. Svaka čast, taj stand-up je stvarno ozbiljno teška stvar. Ja tako kažem, ljudi lako ocenjuju ljude, ljudi lako procenjuju ljude, ljudi lako odbace nekoga kao da nešto ne valja. I da, možda neko nije dobar na sceni u ovom trenutku, ili možda je ovakav ili onakav, ali koja su muda potrebna? Da ti samo izađeš i probaš. Jeste. Svako ko je izašao na binu i probao, kod mene ima večiti respekt, šta god je na bini uradio. Ne, upravo to, zašto je komedija još taj high stand-up, zašto je, ja mislim, još teži? Znaš, ja izlazim kao voditelj programa, pa kad bacim, znaš, sad ono, lupam, sad radio sam i Sava centar i ne znam, Arenu i ovo, znaš, sad, i male proslave, šta god. Ti izađeš i tvoje da kažeš program. Ako ubaciš jednu foru, ja, super je ovo ono. A ovo je tendencijozno, ljudi dođu, ajde da vidimo koliko je smešan. Da. I onda sad ti trebaš da napraviš njihovo očekivanje, to je, ja mislim da je to ono... Strašno, pritom kod nas ne postoji razvijena kultura stand-upa, mi se radi, mislim, nemamo tradiciju kao što je Amerika. Da. I onda ogroman procenat ljudi koji dolazi nadrkano sa namerom da se ne nasmeju. Ajde, da vidim kako ćeš da me nasmeješ. To ti kaže, da. Ajde, da vidim, ajde, šta ti, vidi ga ti, šta će, ti ćeš da me nasmeješ, ajde da te vidim. Znači, i onda ti moraš da probiješ prvo taj led. Yes. I primetio sam, recimo, da postoji pravilo jedno koje je dosta uspešno, jeftino je, ali dosta uspešno, eto, savjet nekome ko možda razmišlja na taj način, ono, da se bavi takvim stvarima,
otvaraš kratkim forama, ekstremno kratkim, nemoj istrpljenja da te slušaju, ništa, moraš da ih uvedeš polako, kratkim forama na svoj račun. Znaš, da, sve da, na da, svoj da, račun. Da, počneš, da, ono, odmah da. Se usereš u sebe. Da, da. I uvijek kaže... Da vidi kako si veliki čovjek. Ono, znaš, i onda kao vidi kao, nije loš jebote, da, znaš, da, kao, znaš, sve ono što bi ti onda bacio, ti odmah to razumeš, preduhitriš ih, oni se malo otkreve, kaže, vidi ga ovaj, i onda polako preuzimaš kormilo i krećeš, znaš. Ne, ne, to, svaka čast, ja, to je... pogotovo za stand-up, stvarno, ima ta devika Milica, kako Milica, se zove, što da, se bavi tim stand-upom, ovo stvarno je svaka čast, sećam se, ovaj, koga je to vidjela, Ed Izzard je, Ed Izzard mi je bog otac. I meni se sviđa ovaj, taj onaj deadpan comedy. Znači, da, onaj, da, da. Oni koji su samo pričaju, ja bi takav bio da se bavim time, ali ne bavim se time. Sad svi očekuju Zeka, kao pričamo, tu pričamo, i onda kao, evo je vidi foricu, simpatično je, razumeš. Ali da izađem, da kao, aj sad nam ispričaj vic. Da, to nije pričanje viceva, stand-up nije pričanje viceva, da, to je druga stvar. Ajde, budi smešan, da, još gore. Vic može da bude dobar, znaš, samo legano. U svakom slučaju, ti si na Pingvinu do, zapravo do milionera praktično, tako? Da, zapravo imam opisim jednu pauzu dve godine, znači Penguin 92. 94. 95. do 98. Radio Naksi. Ja sam jedan od prvih ljudi zaposlenih Radio Naksija i tu sam upoznao Radeta Santrača i tu sam upoznao, da kažem, malo ozbiljniji radio, jer sam se sad tu poznao kao zvezda, pod navodnicima, da vodim program i na šok i iznenađenje svih sam rekao, e, super je ovo vođenje, ali ja bih da produciram. Pa čekaj, to ti je step back. Čalik, evo moj, nisu mogli da veruju. Nebitno, bio sam te predivne dve, tri godine na Radio Naksiju, velika, velika životna škola, i onda se vratio na Radio Pingvin, taj isti Rade Santrač od koga sam učio, je stekao toliko poverenja u mene i bio uveren u moj kvalitet, da me pozove da budem jedan od tri lajnera, što kažu, bio je Bata, bio je Rade Santrač i bio sam ja. Znači, cele nedelje imaš svoju emisiju od 2 sata Vitamin. I tu sam sa tog Pingvina, 98. do 2000-ta, došao na BK televiziju kao audio producent. Aha. Znači, to je bio moj posao. Ovaj mikrofon, recimo, je bio moj san. Znači, to nismo mogli, bio jako skup, nismo mogli da ga, da kažem, priuštimo, niti bio možda potreban zbog FM-a i tako dalje, ali ovo je recimo sad to vraćanje ka emocijama. Mislim, nisu oni ni danas jeftini, ali u kontekstu toga kako danas živimo su jeftiniji nego 98. Ne, to su bile hiljade i hiljade, tipa, ja mislim da njegova cena bila negde oko 3000 dolara, recimo, a sad je koliko, 600-700 dolara. Malo manje, oko 400, u dolarima je oko 400 i nešto, u eurima 300 i nešto. Ja znam u dirhamima, da. Prosto isto imamo Elem, onda smo radili audio produkciju i sad ti kad dođeš sa radija gde je jedino što imaš audio produkcija i taj tvoj kvalitet obrade zvuka i tako dalje, mi smo radili postprodukciju, mi smo maltene levom rukom radili, a svi su bili presrećni, stvarno smo davali dobar rezultat na BK televiziji kao taj tim koji je radio audio produkciju. I opet da skratim priču, već više puta prežvakana, znači producent milionera je čuo neku emisiju gde sam ja samo off davao za jebancije, neko onako opuštena priča kao recimo sad što pričamo. Neka top lista je bila za Satelit, Miroslav Savić, montažer i ja radili. I producent milionera dođe u montažu da bi izmontirao kasetu da daje potencijalnim voditeljima da znaju šta je milioner. I čuje moj glas, kaže, ko je ovaj lik? Kao, i onda me pozove na razgovor. A ja sam već 6 mjeseci radio najavu za kviz milioner, davao sam glas. Uskoro, kviz milioner, ne znam ja, da, prijavite se, joj on, i ne znajući da će da budem voditelj. I on mene zove, ja rekao, jao, sad me zove da mi nešto kritikuje glasa. Ja tu nešto sam se s njima, ono, nisu hteli da mi plate više što dajem glas, a meni bilo glupo da odbijem, pa nisam bio baš presrećan. Ja rekao, ako se krene mi nešto drnda oko toga kako loše čitam ili nešto, sad će se. I ulazim ja oko nje u kancelariju, ja kažem... Spreman na fajt. Spreman na fajt, on kaže... A što ti kažeš o tome da ti vodiš milionera? Puf, noge mi se odsekle. Probamo, on kaže, ajde da probamo, pa ako bude sve okej, pokazat ćemo nekim nadležnima, ako ne bude, nikom ništa. Odradili probu, on kaže, ja sam svog našao voditelja, međutim, establishment televizije nije mogao da se pomeri baš sa elegantno popunjenim voditeljem, sa minđušom i plavom kosom, i onda su tražili mjesec dana tražili, i više je to trajalo, i nema ko se nije izređao, znači svi sa BK televizije, glumci, ovi, oni,
I na kraju, zahvaljujući Rodu Tayloru, koji je došao na tu probu i video sve, rekao nećete naći boljeg od ovog i tako je počela moja karijera milionera. Da, zanimljiva je, vrlo zanimljiva karijera, vrlo zanimljiv fenomen radijskog voditelja koji je celebrity kao radijski voditelj, posebno u to vreme, jer ljudi te vole, gotive te, svi te znaju, ali niko ne zna kako izgledaš. Jeste. Znači, i onda, jel si imao te momente da sad ljudi nemaju pojma ko si, ali kada počne pričaš sa njima, budu u zonu, što mi je nešto poznat svoj glas. Pa meni je bitno da sam ja, da se moje supruze svidio moj glas i tako, tako smo, nije, upoznali smo se prvo, ali jako volela moj glas na radio. Nisam ja bio sad, mislim, naravno, znali su me ljudi, pogotovo ljudi iz posla su me znali sve. Ali nisam bio baš sad neki celebrity da sad kao, znaš onog Zeku s pingvinom. Znaš, bilo je, ali ne toliko. Tako da je bio kvantni skok što se tiče tak celebrity statusa, baš neočekivan i iskreno, mnogo ima više lepih stvari, ali ima i ružnih stvari koje su, koje prate to uvek, znaš, ono, kad je neki trač, kad je neka glupost, kad nešto, znaš, ono, to je baš... Baš teško bude, ali na to si se pretplatio, mislim, to ti posao, mislim. Pa da, to je naš, ako ne možeš da istrpiš, jebi ga. Šta da ti kažem? Da, da. U svakom slučaju, počinje milionar i to je sada velika promena za tebe. I znam da su mi svi te ako neki prijatelji koji su bili radijski voditelji, ali koji su se to nekim spletom za njih konkretno nesrećnih okolnosti našli ispred kamere, za njih je to bilo vrlo često, za radijske voditelje to bude nepremostiva kategorija. Kao, znaš, sad odjednom pred kamerom to više ništa nije isto. Totalno druga dimenzija, novi svet i kao potpuno drugačije pravila igre. I drugačije posledice. Da, sam rekao Raca Knežević ili Raca Todorović? Šta sam rekao? Nije ni bitno. Mislim da je Raca Knežević. znači, ja sam imao stvarno tu privilegiju. Prvo da radim po formatu. Mm-hmm. Drugo da imam Rod Taylora. Treće da imam Kate Singleton, njegovu asistentkinju. I kako se zove, četvrto da imam Radu Kneževića. Mm-hmm. Mislim da je Knežević. Do kraja epizode znaći ćemo se. Neko će da progugla pa ćemo da nađemo. Ne, neće progugla, nego će ljudi iz branše da kažu alo bre. I profesor će da me zove, kaže, slušaj Zeljković, da ti kaže. Imao sam tu veliku privilegiju da stvarno učim od majstora zanata i stvarno sam bukvalno do nivoa Štrebera sam se pridržavao stvari, učio, napredovao i mislim da je to bio neki ključ mog savladavanja toga. Znaš šta, ja sam uvek taj neki bio ekstrovertan, naš, u društvu uvek neke bacufore, ovo ono. Da, da. Tako da nije mi bilo tragično teško, ali pogotovo u prvim epizodama milionara vidi se da sam ja ukočen, ovo ono. Ali kad ti ovladaš prostorom, kad to shvatiš kao svoju kuću, kao što ti shvataš ovaj studio kao svoju kuću, onda je to, da kažem, mnogo lakše. Meni je trebalo jedno 5-6 meseci dok se, da kažem, uhodam i onda mi je bilo sve... Da dok kažem, se stvar razgazi. Jeste. Da postane komotna. Da postane komotna. Prođu žuljevi. Kako je izgledao sam početak, prva snimanja, prvi susreti sa time, prvi susreti onda sa tom vrstom eksponiranosti koja je ultimativna, koja može da se postigne. Znači, nivo na kojem si ti bio eksponiran, nivo na kojem su eksponirane estradne zvezde, nivo na kojem su eksponirani političari. Yes. Dakle, to je onaj najkomercijalni nivo eksponiranosti na kojem ja, na primjer, nikada nisam bio. Znači, to je nivo eksponiranosti da ti ne možeš na ulici da živiš više, razumeš? Da to je ono, znaš, kao ne možeš da obavljaš obične stvari zato što apsolutno svaka osoba na ulici koja te vidi zna ko si. Zanimljiva stvar, ja nisam, naravno da nisam introvertna osoba, ali kada sam počeo da se bavim time, lagano je počela da izbija i ta, da kažem, priča iz mene. Ja dan danas volim, prvo veče, kad je bilo tamo na forumu kad smo bili ti, prvo veče ide ona muzika akustična, ne znam je ona, ja sam prvih jedno sat vremena sedao skroz u ćošku tamo stola sam, slušao muzikicu, znaš, nekako počneš da ceniš tu taj neki mir, ono što si izgubio za uvijek. I iskreno, prije mi to u Dubaju, znači evo sad 8 godina sam tamo
I ne, ne sreću me ljudi po ulici i sve to. Ne, pazi, da se razumemo, sad šetam Knez Mihailovo kako hoćeš, pogotovo što sam malo promenio ovaj obim, da ne kažem izgled, ovaj, i promenio frizuru, pa me ljudi manje prepoznaju, ali kad me prepoznaju nije to više ono sečavena. Da, i prošlo je dosta vremena, da. Prošlo je dosta vremena. Ali ovaj, prije mi inkognito status. Naučiš da se... Majke mi, znači, u nekim trenucima... pazi, razni su u inostranstvu pogotovo ludeli od te slave. Znači, da. Ljudi ne mogu, evo ti, Michael Jackson je čovjek potpuno skrenuo, a možda više, ja stvarno mogu, ne, naravno, to nije bio ni promil onoga što je Michael Jackson popularan, moja popularnost, ali da. Mogu da razumem da ti ne možeš, ti moraš u svakom hotelu u kom si da zakupiš ceo sprat zbog ljudi koji te čuvaju, zbog ljudi koji ti spremljaju, da ti ne bi fanovi došli, pa on nije mogao da spava i ono, i naravno da je poludeo čovjek, mislim, to potpuno mogu da razumijem. Robbie Williams isto, znači, ovaj, ono, najveći, Robin Williams, da, znači, da. Komičar, ovaj, najveći komičar, zasmejavao sve i čovjek se obesio, znači, ko zna šta se u njemu dešavalo i od čega je on bežao i tako dalje. Ipak mislim da je, sećam se jedne emisije gde je Divac bio gost i ovaj, kaže on, on je naravno svetska megazvezda, Hall of Famer, NBA i tako dalje, do skora jedan od najjačih naših ovih košarkaša ikada, ovaj, do prošle nedelje, odnosno do ove nedelje, gde ovaj sam borac? Dok nije ovaj Somborac vratio veru u pravu košarku, to jest hromi daba košarku, to jest moj stil. Ovaj, Divac je pričao o toj emisiji, kaže, u Srbiji je još i dobro. Kaže, ide on, Knez Mihailovo mi je išlo ulica, on je išao ulicom dok su snimali i kaže, vidite ovo, kaže, ljudi me prepoznaju, tu da po neki autogram, ovo ono, ali može da ide ulicom i priča. Kaže, ovo ja u Americi ne mogu da radim. Znači, u Americi ne mogu da šetam ulicom i da pričam, kaže, to je odmah saletanje, to je ona, to je taj neki... Drugačija odnos, kultura, celebritija. Drugačija kultura. I kao, znaš, kao ovaj, ovo što si ti rekao, kad ti izađeš na stand-up scenu, pa kao šta, e tako, i, znaš, ono, ja uđem sad u lokal, 50% lokala, joj, jednoga zeka, znaš, a 50% lokala, šta ga, ove, idi ga sad, ušu u lokal. Pa ne, nego šta ću, brate, hoću, pijem pivo, je, ove, znači, tako da, ovaj, ima tu i dobrih i loših stvari. Moram da kažem da je mnogo više lepih stvari i na kraju krajeva da ja dobijem poziv od jednog biznis foruma, a Milioner je prestao da se emituje 2011. godine, 10 godina. Da. Znači, pre 10 godina je ovo, a oni napišu Ivan Zeljković i znaju ko je Ivan Zeljković, ime i prezime, znaš. To je, da, baš impunuje stvari i pogotovo bili smo zaista u finom društvu, tamo su nastavili i to zadnji dan kad je ono bio udarni, da. Bio je Galeb pa Brena, ne znam da li znate. Da. Boba je sedao na mom mesto. Tako ovaj, je, da, Brena na ja mom. Sam, ja sam ovaj, ugreo stolicu. Tako da, ne, bio super forum. Bio. E, ovaj, kada je Milioner počeo da se emituje, ovaj, fama koja se stvorila oko toga, mislim, kome do sada iz priče nije jasno, ako nije znao, mislim, onda stvarno ne znam o čemu pričamo. Hvala. Ali je stvar o tome da koliko je teško bilo u vezi sa onima što smo govorili malo pre, kad smo pričali o tome da je kultura pojavljivanja pred kamerom naših ljudi i negde na zapadu sasvim drugačija. I da ljudi kad dođu, kada se... Odsečeni su, da. Za početak, ja kada napravim dužu pauzu, recimo gostovanje negde, bude period pa me stalno zovu da negde gostujem, pa se ti pa kreneš, pa gostuješ, pa ti to bude ono ko na pokretnoj traci. Yes, yes. Znaš, samo ono, gledam u telefon do sekund pre što se uključi kamera, pa samo stavim i počnem da brbljam, izađem iz studija da ne znam ni šta sam pričao. Znači, toliko po automatizmu već idu stvari. A onda, na primer, izađeš iz projekata, iz ko zna čega, povučeš se malo, nemate, ne znam, godinu dana nigde, i onda posle godinu dana ponovo pozovu, brate, odvikao si se, znaš, dođeš i ono, ogroman studio, reflektori, tona nekog tehničkog osoblja, kamere na onim farovima, na šinama, znaš, sad odjednom vidiš neku scenu koja se gledaju po televiziji, po ono, kao filmovima i to, i kao odjednom tu ulaziš i sad svi su ležerni, svima je to već uveliko rutina, ko što je tebi do juče bila rutina, ali ti, boga mi, malo si zarđao, znaš, nije ti sve jedno. Sad zamisli kako je tek nekome ko nikada nije imao ništa na sebi, bleo, naš normalan život, običan, i kao dolazi na Milionera. Jebote na Milionera. Kao, pritom, tu ti neko postavlja pitanje, imaš i onaj moment, ali ću ispadnem glup. Yes. Ču li se izblamirati? Yes, yes, yes. Znači, ja sam isto razmišljao o tome, recimo, kao kad meni kažu prijatelji, zašto ti ne bi Galebe prijavio neki kviz? Rekao, beži bre,
Prva stvar, ne znam ništa dom... ti si javna ličnost, znaš, kad neki tamo pera, ovaj, znaš, ono, kao pera iz Beograda, kao, znaš, ono, kao znaga porodici, zezat će ga drugari, brate. Da, da. Galeb, brate, kad dođe, što sam rekao na forumu, neko je napisao, si da, ono, kad se u Srbiji kaže Galeb, ne mezli se na pticu. Znači, ono, ipak znaju ko je Galeb, razumeš, i sad ti treba dođeš. I recimo, celebrity gosti su imali baš, baš, ne tremu, ali to, strah da ne ispudnu ono glupio društvo, razumeš? Da, da. I srećom, naš, mislim, tako je bio koncipiran taj charity, odnosno taj humanitarni milioner, da stvarno smo usmeravali pitanja ka njima, to je se znalo da, znaš, ono, idu u charity, nama je zapravo cilj i za celebrity i za non-celebrity, da taj čovjek ispadne što bolje na televiziji. Da, da. Mi smo vraćali ljude, pa košulju za kopčaj, pa obriši znoj, pa daj šminku malo, aj niste ovo dobro, znaš ono, baš je bilo... Kakve si slučajeve imao sa tremama i to kod, kod gostiju, ono, jel pamtiš neki ono... Ja samo hoću da kažem, pre nego što to kažem, ovaj, ne znam da li se sećaš prvog trenutka kada si ovaj, položio vozački i sedaš sam u kola. Sećam se vrlo dobro tog trenutka. E, svi se mi sećamo tog trenutka. Ovaj, i to, ta trema, taj strah, kako ćeš da menjaš, gde si, šta si, razumeš? A sam u kolima. Sam u kolima. Prvi put sam u kolima posle polaganja. Ovaj, e, kažu da naše telo biološki reaguje svaki put kad uđemo u kola tako, s tim da se navikne na tu dozu adrenalina, ne znam čega, serotonina, čega sve se, ovaj, šta se ovaj, luči. I ovaj i kaže biološki naše telo uvek isto reaguje pa se navikneš, znači i to se. E tako isto sa stage frightom, odnosno sa tremom za javni nastup. Svi imamo tremu. Znači to što ti ja sad cool pričamo normalno je samo stvar toga što si ti stotine hiljade sati i ja stotine hiljade sati sedeo ispred ovakvog mikrofona pa možeš da reaguješ, ali nije nam sve jedno. Da. I Deki Pantelić, moj jedan veliki prijatelj i guru ono voditeljskog zanata, sećam se, dolazi na Radio Pingvin i ovaj, kako se zove, 98.9. I kaže Deki Pantelić, kaže, Zeko, slušao sam te, dobar si, a meni, brate, Deki Pantelić me pohvalio, brate, znači velika stvar. Elem, ovaj, Deki Pantelić kaže, kada se upali ovo crveno svetlo na kameri, kaže, mi doživimo takav stres da bi mi trebali da imamo beneficirani radni staž. A to je stvarno činjenica. Tako da te ljude ja potpuno razumem i jedan od uputstava u knjizi toj, kako zovemo, Biblija, produkcijska Biblija za milionera, kaže, čovek kad osvoji brze prste, on ne čuje svoje ime, on je u autu, znači u nekoj trećoj vasioni, i ti trebaš da jasno i glasno kažeš njegovo ime. Kažeš, Galeb, ni Kačević, i sad ti i pružiš mu ruku, kaže ovako, ispružiš to dalje, da on ima ka nečemu da ide, jer je on izgubljen u kosmosu. Da, da. Pa onda ga uhvatiš, dovedeš ga do sebe, zagrliš ga ovako i kažeš, ajde, jesi spreman? Pa ga prodrmaš. Pa ga prodrmaš, pa sednete, onda tu kat ide, tu se unose stolice, ovaj, sve to, pa se nastavlja snimanje. Kad sedne u vruću stolicu, kaže, treba mu postavljaš 3-4 pitanja na koje definitivno zna odgovor. Kako se zovete, Galeb? Da, da. Koliko imate godina, toliko? Da. Jer imate dece, razumiješ? Kaže, da bi on ušao u taj mod odgovaranja i tako da se raspreseče. Znači, da. Preseko se da se depreseče. Kako da. Da se sastavi. Fale mi reči, ne razume, ja u inošćanstvu dugo živim. Fale mi. Jasno, jasno. To je vrlo zanimljivo. Ja sam... pošto mene vrlo retko zovu za te live događaje, ali sam svega nekoliko puta pričao sam sa Marijom Kilibardom kad je bila ovde, ona je u tome izverzirana, ona je zmaj, brate. Ona i Deki Pantelić, kraljevi tezgi, brate. Kralji, znači, kraljica tezgi. Bukvalo, znači, brate. Znači, kad mi ona jednom rekla, brate, slabo nešto te, brate, ako ti slabo tezge, brate, šta mi da kažemo, brate? Šta mi da kažemo to, jer oni su stvarno kraljevi. Yes, yes, yes. Znaš, oni, pre Dekija Pantelića jedno svoje vremeno je bio i Voja Nedeljković, Ivana Zarić je bila isto ono jedno vreme. Voja i Ivana su bili, da, da, da. Da, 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 to, ali sad su ono... Super couple. Oni su bili super couple, sad su ovi super couple. Da, ovaj, a bili su jedno vreme, mislim, Marija i... Ivanović, ne? Ivanović, tako, da, da, da. Oni su zapravo bili super. Jeste. Ali Marija Kilibard je tu standard sve vreme. Standard. On je zlatni standard ono live hostovanja. I mi pričamo sad, ona meni kaže kao kako je, kao strava ti je bilo ovo, strava ti je bilo ono. Ja joj kažem, ali ti ne znaš koliko sam se ja usro, razumiješ? Pitam se ti plaši, kaže ono, ne, meni to već kao postala rutina. A ja u razvaru kad to treba neki live, posebno kada je nešto
ogromno produkcijski, kad znaš da je veliki tim, ne mora možda puno ljudi da gleda, ali kad znaš da je ogroman tim ljudi... I ako zajebeš ono kao... I sve se svodi na tebe. Iz početka kao... Znači sad ti imaš ono, ne znam, mjesec dana su dizali nešto, gradili, da, razvlačili kablove, postavljali konstrukcije, da, ne znam, 200 ljudi u obezbeđenju security-u, ne znam, 20.000 ljudi na tribinama, ono, 500 ljudi u organizaciji, u produkciji, ne znam, 30 i nešto kamera, ko zna koliko tonaca, rasvete, ono, milione sve košta. I onda sve te ogromne glomazne stvari se ovako samo sužavaju. U jednom trenutku samo čuješ onaj in-ear kad ti uvetu, da, kaže 10, 9, 5, 4 i kaže ovako 3. I samo čuješ kako su se u režiji svi učutali. Jer ti obično u in-earu čuješ... Tako, do 3, Do 3 čuješ cela režija, bruji, svi goma, galamu, jednom samo tišina, svi čute, čuješ tišinu, 3, 2, 1. I ti ono. I samo su upali ona crvena lampica. I ti u tom trenutku daješ sve od sebe samo da ne crkneš, brate. Znači, meni je to... Au, evo sad ću reći ovaj, konkretan primjer. Pazi, ja sam čak i radio te treninge za javni nastup. Mm. Ovaj, moj stvarno... imao sam to predivno iskustvo u Novom Bečeju, Gospojinu sam radio nekoliko godina. Pazi, 50.000 ljudi ispred tebe. To je najveći skup koji sam ikad radio. Parni valja koncert, kažu, bilo oko 50.000 ljudi, Lepa Brena koncert, 50.000 ljudi i Riblja čorba je bila, mislim, različite tri godine, ali ovaj, to je bilo. Ja nekako, ne znam, možda sam tad bio u treningu, možda, ali recimo predsjednik opštine ovaj, Novi Bečej, Saša, nije... On imao tremu od nastupa i ovaj, ja sam imao sa njim te ovaj, treninge i svi su mislili da ću ja sa njim da treniram sa dikciju, znaš ono, olovka usta, ono, izgovar, pampur usta, znaš ono. Ne, ali ja sam u stvari mu objasnio da je sve u pripremi. Ne. I ako ti znaš pogotovo prvih par rečenica, kako će to da se odvije, kako će to da se desi, šta ovo ono, znači samo se fokusiraš na te prve dve, tri rečenice i onda krećeš polako na... Ja mislim da je, i to sam uvijek pričao, entertainment, odnosno zabava, je ozbiljan biznis. Da. I kogod ozbiljno pristupa tome, evo, ti i ja smo se čuli, videli smo se na forumu, pripremili smo se za ovu emisiju, a ti si teo još da se vidimo, pa nismo uspjeli da se usaglasimo, to je ozbiljan pristup. Da. Znaš kao, ajde, znači da uradimo, da to bude zabava, ha. Znaš kao, kad smo radili jutarnji program na BK televiziji, 3 sata živog programa dnevno, pa Bog Otac ne može da ga izvuče bez telepromptera, razumeš, da, i to se. I kreće... Ili kako ga popularno zovemo u industriji, idiota. Idiot. Ovaj, znači sad će se bila neka frka, nešto, nisu stigli teleprompter i ovo, ono, rekao, ljudi, nemojte pogrešno me shvatite, nikad nisam se nešto zvezdio, razumeš, ono, ponašao kao zvezda, razumeš. Ja ne mogu da vodim 3 sata bez telepromptera. Ja ne mogu, ma ne, ali ti ono tvoje, brad, ma mogu ja ono moje da bacim ako traje 30 sekundi najava, ja ću u 15. sekundi nešto da odvalim i to je to. Ali ne mogu 3 sata. I bez obzira da li se ti držiš idiota ili se ne držiš idiota, znači da li čitaš sve ili ne, uvek možeš da se vratiš tome. Da. I zato je priprema bitna da bi mogao da improvizuješ. I često nisam se držao idiota, ali kad god nisi se probudio, ustao na levu nogu, nije ti do ovoga, nije ti do onoga, tebi piše lepo tamo, ti uzmeš, čitaš, gledaš u kameru i to ispadne, da kažem kako treba. Mislim da je priprema suština. Evo sad ću ti reći za forum, kad smo bili gore, imali smo ovaj, panel, znači Ivan je vodio, Ivana iz Donesime, odnosno Sredime, Galeb i ja, ovaj, smo bili gosti. Znači nisam ja bio u centru pažnje, znači nas četvoro smo razdelili tu, da kažem, pažnju ljudi tamo koji su. Ovaj, ja sam se probudio 2 sata ranije, nisam išao na trčanje kao što obično idem, da ne bi isparavao znoj, kao što vidite sad, ono. Ove, da ne bi isparavao, ove, kako se zove, znoj, istuširao sam se 2 sata ranije da ne bi ni tu isparao, ono. Onda ovaj, nisam ništa jeo, da mi ne bude nešto u stomaku, razumeš, ovo, ono. Obukao sam te, video si crvene patike, to su mi bile za nas, sve mi je bilo potaman, da ja kad sednem mogu se koncentrišem na to što pričam. Ja obično ljudima kažem, a pazi, ovo smešno, tima kojima sam radio taj trening, recimo, nekad ili jednostavno savjet nekom, uzmi i stuširaj se pre nastupa. Oni si kao, ne brate, uzmi i stuširaj se, sredi se, koncentriši se, da ti sve to ne opterećuje mozak. Da.
I to. Onda, naravno da će da se istuže, naravno da ćeš on, ali nemoj da zaboraviš da to uradiš, I, jer ta priča... I iskenjaj se. Njujke! Baci blato! Baci blato, obavezno pre. Evo, i kad smo kod toga, može pauza, brate? Evo nas opet u emisiji. To je, ovaj, ja, postoje ti rituali koji svakako su važni, s jedne strane, ti rituali deluju besmisleno, ali su oni jednostavni, automatizovani i kroz njih prolaziš s lakoćom i sve dok ti njih obavljaš, okej si. Tako je. Okej si i kao negde se zapravo podsvesno pripremaš za, ja na primjer imam to, znaš, kao da ću sad, znaš, kao da isečem nokte, da se obrijem, znaš, operem zube, nemam pojma, znaš, iako sam to već uradio, znaš, ali kao bez obzira samo da sve bude cakom pakom, ono, proveriš da ti ne viri nešto iz nosa, da nema neke hrane između zuba, razumiješ, tako te stvari. Jer ljudi kada, ljudi posebno kad treba, da, kad treba javno da nastupaju i posebno ukoliko je taj javni nastup veliki, ukoliko je komplikovan, ukoliko je ogroman pritisak, onda se oni toliko fokusiraju na sadržaj koji treba se dešava da onda zaborave tako neke sitnice, da li si ono proverio, da li si očistio zube posle hrane. Znaš. A onda ako ti je zeleno ovdje između keca i dvojke, džabe, sve što pričaš... Yes. Gotovo, brate, ljudi su ukačili to. I ako će ti mozak da ti ode na tu stranu da razmišlja o tome da li imaš nešto, i ti gubiš taj procenat mozga za, za fokusiranje. I ljudi obično znaju da isfilozofiraju, baš sam pomenuo Sašu, koji je bio predsjednik opštine Novi Bečej u tom trenutku. I, znaš, izađe čovjek pred 50.000 ljudi i kaže tu svoju jedno, dve rečenice i to je to, jer i to je bitno da znaš gde počinješ, gde završavaš i što imaš da kažeš. Nakon toga se opustio, čovjek je non stop davao izjave i za medije i stavio pred ljudima i tako dalje. Znači, mislim da je suština u pripremi. Eto, to je sačekaj ono. Sekund, vete, što ovo gruva? Ovo grad pada. Grad. Sačekaj, ne prekidajte emisiju, ne. Ala roka, brate, baš ubija. To, ja čujem se kao da bombarduje nešto, posebno ovdje sam pojačao sebi predpojačalo ovo za slušalice, zato što sam glupko top, i onda meni grmi ovdje u slušalicama, rekao šta je bre ovo, ono grad pada. Ma bit će dovoljno, samo treba se deremo, sve je okej. Okay. Nema veze, sve u redu, sve u redu. I ovaj, koji su bili neki najekstremniji slučajevi treme kod gostiju koje si video? Nešto, ne, gde si vidjela recimo trema, od prvog do petog pitanja, znaš, to su laka pitanja, uvodna pitanja i kad ljudi Ne znaju prvo pitanje. Ne znaju prvo, drugo pitanje, znači to je ono. I sad naravno tu smo imali, da kažem, slobodu i policencija i ovako, naš ljudski, neće da pustiš nekog da... I bio jedan tip koji nije mogao da znaš, ja mu kažem, pa dobro, razmislite dobro da li je to. Ne, to je odgovor. Ma dobro, ali to je treće pitanje, znate, ako sad pajate nulu. I ja mislim da je to isečeno. Mi imamo pravo po licenci da ne pustimo tog nekog, kako se zove, u emitovanje. I taj je, da kažem, prošao. Tako da, to je bilo. I recimo, nešto da se isto vidjelo, pomoć prijatelja, ono kad zoveš telefonom, ono mi zove. I ti imaš 30 sekundi da mu kažeš pitanje i da sačekaš od njega odgovor i da mu daš vrijeme da razmisli i tako dalje. Čuču, ljudi se izgube. E, čao, Miko, jesi tu, čuješ me? Dobro, slušaj, evo me u kvizu milioner. Tu sad, tu sam na pitanju, i brate, ono, naš, dok onda saopšte, reci mi koji je odgovor, pip, naš, ono, 30 sekundi. Tu se vidi nefokusiranost ljudi. Mi imamo sa njima probu, oni dođu u studio, i to je jako bitna stvar isto. Tip za ljude koji imaju javne nastupe. Nemojte prvi put da uđete u prostoriju gde nastupate, u trenutku kada nastupate. Znači, dođite pola sata ranije, 45 minuta ranije, sat, dva ranije, kako god, stanite na binu i upijajte tu energiju. Aha, ok, ovdje mi je kamera, ovdje mi je rasveta, ovdje mi je ovdje. Da ne bude, opet da vam ne skrati, uzima procenat mozga na upija i prostoriju. Upija prostoriju, celu energiju, celu priču. E, to smo imali, mi smo imali probu sa takmičarima, Tanja, producentkinja, je radila, prolazila sa njima kroz kompletnu probu. Ako se desi ovo, radite ovako, ovo, onda ovo i tako dalje, znači čisto da ih još jednom opustimo, pa onda gledamo odel, pošto je bilo, da kažem, njihov zadatak da donesu dva, tri različita oblačenja, pa im izaberemo koje je najadekvatniji i tako dalje. U kom trenutku ti zapravo otvaraš svoju produkcijsku kuću? Pa ja sam otvorio posle 2-3 godine milionera, ja sam otvorio Adventič kao marketinšku agenciju. Jer pokušao sam da baš ono što si pomenuo, izvinjam se, imao sam, baš ono što si pomenuo, nemogućnost da iskažeš, zapravo želeo sam više od toga, nisam samo želeo da budem voditelj. Ja sam imao dva radna dana mesečno, imao sam ozbiljnu platu,
ali meni to bilo dosadno. I đavo mi nije dao mira i otvori marketinšku agenciju i to krene nekim svojim tokom. Međutim, uzlet te marketinške agencije bio kad je baš Tanja pomenuta, tada Vladisavljević, sada Bojković, došla u firmu i gde smo se malo više orijentisali na TV produkciju. I onda mi postajemo TV produkcija sa marketinškom agencijom. I BK televizija biva ugašena 2006. godine i ja sam pitao Bogoljuba da li on ima nešto protiv da ja uzmem. Prvo sam se nečekao, hoću, neću. I onda sam zvao Bogoljuba jer nisam hteo ono, naš ono kao, nije red, jebo, mrtvac se nije ni oladio, ja sad kao tu igram kolo po našo. I mislim, ne mislim na Bogoljuba, nego na BK televiziju. Da, jas. I ja zovem i Bogoljub mi kaže, naravno, bolje ti nego neko drugi i tako dalje, i ja uzmem licencu milionera. E tu je ušlo, tu smo ušli, a zapravo, znaš, Tanjino angažovanje na milioneru od organizatora s početka je zapravo uvek bilo producentsko. Ona nije bila potpisivana kao producent, ali ona je to radila i nas dvoje smo zajedno smišljali i osmišljavali kviz od samog početka. I onda je to bio samo neki, da kažem, normalan sled stvari, znači da mi imamo, eto, da budemo mi producenti, da to bude naša firma, i odnosno moja firma, a ona partner tu i tako dalje. Tako da, tada sam, da to je 2006. godina, kad je krenulo malo ozbiljnije produkcija. Te godine su bile dosta zajebane u kontekstu poslovanja, i to nas negde polako i uvodi u priču o tvom odlasku u Dubaj. Yes. Zato što čak i mi koji smo živjeli u to vreme, svesno i radili u industriji, bili prisutni, čak i nama teško da se setimo, znaš, nekada, znaš, kako su izgledali mobilni telefoni tada, kako je izgledalo bez društvenih mreža, bez nekog, ono sad ne znam kako, razvijenog interneta. I kako se konzumirala kultura u to vreme i na koji način su bili ono ti industrijski odnosi i kako su se pare zarađivali i da li je uopšte para bilo ili nije bilo, ali nije bilo jednostavno realizovati na način na koji se danas realizuje u suštini, i produkcijski, naravno, marketinjski, ovako naravno. I onako, i ni danas nije idealno, znamo gde živimo, jebi ga, mislim ti ne, ali mi da, ali tada je bilo mnogo teže nego sada zapravo. I to je bio jedan od razloga zašto si ti otišao. Jeste, zapravo najteže je bilo raditi s ljudima, znaš. Mi smo bili opredeljeno TV produkcija i mi smo se fokusirali na formate, znači licencirane televizijske emisije, pa smo imali Cash Taxi je bio naša produkcija, Kuća snova je bila naša produkcija. Cash Taxi, ili to je beše da se pojavio Ivanović? Ivanović, tako da. Je, da. Znači, to je... ti si kriv za Ivanovića. Ja sam kriv. Guilty as charged. Okay. Kako se zove, Ivanović se tu pojavio i razvalio. Znači, on stvarno je fenomenalno odradio taj deo posla. Onda smo radili Kuću snova, najveća nagrada u istoriji srpske televizije. Znači, na B92 je bilo 100 dana, 12 parova gradi jednu kuću, na kraju jedan par osvaja tu kuću. Što mi to zvuči? Ja se toga ne sjećam. 2008. godina, ima tome. Da, ima tome. To je bilo, i to je sve bilo super uspešno. Svako u svom domenu, znači Ivanov Cash Taxi je bio zabavan, milioner je bio standardno uspešan, Kuća snova je bila finansijski i po gledanju zaista, da kažem, uspešna, komercijalno uspešna. Ali ja sam se za svaki projekat morao da borim kao da prvi put nešto u životu radim. Znači, iznova i iznova da kao da se dokazujem da pokazujem kvalitet i ovo i ono. Niti je kvalitet bio bitan, meni zaista financije nisu bile prioritet, čak i u negativnom smislu, u smislu da nisam pratio toliko financije koliko mi je bilo uspeh, da poslovni uspeh toga, i to je dan danas, znači to je taj preduzetnički duh i tako dalje. I kad sam shvatio da ja moram da prodam, imao sam jednog i po kupca faktički. I od tog jednog i po kupca stalno sam morao da idem i da molim i da prosim i da to što radim nema nikakve veze sa mojim šta ću raditi. Da. Ja rekao, znaš šta, rekao, ne vredi, ovo je vrzino kolo, ja moram nešto da promenim. Od uvek sam želeo da probam u inostranstvu, nisam znao zašto, sad znam zašto. Jednostavno, jedna reč, mogućnosti. Da. Opportunities. Znači, to je i da zavisim od sebe, da ne zavisim od nekih spletkanja i veza u negativnost. I tamo su veze bitne, networking, ljudi i tako dalje, ali ne u ovom smislu mali od pašenoga, znaš, ubaci pa ćemo ono, naš, i to sve. I meni se to u tom trenutku kako je bilo nije svidelo i spakovao sam kofere i otišao u Dubaj. U kom trenutku si zaradio prvi milion, ono?
Pa pazi, prvi milion sam zaradio, eto, to vreme kuće snova, 2008. godina. Da. I mislio sam da ono, znaš, kao šta, kao krenula kriza, sećam se Zoran Petrović, on je sad, da kažem, glavni u Raiffeisen banci, kaže, ovo je, onako, prilično uznemireno, kaže, ovo je jako uzbudljivo vreme u kojem mi živimo, kaže, ovo nismo videli u zadnjih 100-200 godina, znaš, a ja na računu u tom trenutku, znaš, ono, kao, firma radi 100 zaposlenih, kao, da, bre, mene neće, šta će, mene da... Međutim, moje nepoznavanje menadžmenta i nemogućnost da se snađem u datom trenutku dovede do potpunog kraha. Još ja kao, ajde da spasim firmu, imam veliki projekat i taj veliki projekat još veća dubioza. Uduplo sam, što bi rekli ovi, da, da, ovi što se kockaju. Da. Uduplo sam taj krah. I, ali to je normalno u biznesu. To nije ništa sad neka... Mislim, naravno da je meni bilo strašno i psihički, i fizički, i socijalno, i finansijski, i porodično, i emotivno. Na svaki način mi je bilo stravično teško. I nije to kratko trajalo. To je do skora trajalo. To je 10 godina nekog stvarno i pomerenog, da kažem, života i sve to. Ali onda shvatiš da je to u biznesu skoro normalno. Znaš, i onda kad neko kaže... Brate, svaka čast, nisi stao, je. Kako misliš stao, brate? Ja sam tamo gde sam, gde je to sve stalo, ja počinjem, ali ne počinjem iz početka, nego počinjem od svih onih stvari koje sam naučio na možda najskupljoj školi. Ja sam za te pare mogu Harvard da upišem i da završim Harvard. Da. Što bi bilo elegantnije, ali nikad se ne bi opredelio da se ubulim toliko da bi završio Harvard. Ali, to je normalna stvar. Sad pametniji, zdraviji, zreliji, idem u neku priču, i baš bi bilo glupo da napravim, bio bi mnogo glup da napravim iste greške. Da. Što ne znači da ne pravim greške neke druge. I bio si na forumu, slušao si tamo ljude, svako je ispričao neku svoju grešku. Znači ono, ima neke, čuo sam da je u Srbiji to ima Fuck Up Nights. Ne znam da li si čuo za to. Nisam čuo za to. To ljudi, ima u Dubaju i bio sam nekoliko puta, ljudi dođu i pričaju o svojim padovima. Da. I to po mogućstvu što uspešniji ljudi, da, kako bi objasnili ljudima, okej, okay, ti si krenuo jedan venture, drugi venture, treći venture, četvrti venture, peti venture, razumeš? 10 ili 12 ti uspeo ili 30 ti uspeo. Ali ti sve vreme rasteš i sazrevaš i ne praviš iste greške. Ili si mnogo glup ili praviš iste greške, razumeš? Da. Samo se nadam da nismo mnogo glupi. Ono, sve ostalo može, brate, sve je. Ostalo može. Ali grešaka će biti, sam si rekao, i ti si istušao u preduzetničke vode. Pa to, ja sam rekao ljudima, ja stalno to govorim ljudima, dakle, moraš da shvatiš da, ljudi moraju da shvate da moraju da imaju pravo na grešku i da je to sasvim u redu. Ovde postoji taj strah, valjda su i takvi uslovi u kojima živimo i ta nemaština i negde smo mi ono generacijski već utučeni potpuno i ljudi se ne odvažuju ni da probaju za početak. Gledaju da budu što sigurni, da natalasaju mnogo, samo da ja nemam nekih problema jer i pritom ta neizvesnost vremena i nemogućnost dugoročnog planiranja takođe izazivaju tu jednu svojevrsnu apatiju, između ostalog, i onda se nekako ljudi zakopavaju još dublje u to pronalazeći nekakve komfore u kojima kažu, ovo mi je okej, ja sam sad cool i ne moram ništa, znaš. Ono što kažu, naš ti koju ja platu imam za srpske uslove. Nemoj mi srpske uslove, čoveče, daj da gradimo nešto i radimo. Vidi, sjajno si to sublimirao. Jedan od tekstova koji me vodio, zapravo jedan od guru koji me vodi i dan danas je Miša Lukić. I često sam pričao sa njim iz jedan njegov članak, pošto je on radio na Bliskom istoku, radio je 4-5 godina u Kuvajtu i 1,5 godinu u Dubaju. I on zna to tržište, poznaje to. I kaže, i baš pitali su ga u vezi sa Bliskim istokom i tržištem. I on kaže, jedna bitna razlika u odnosu na Srbiju, odnosno naš region, ne samo Srbiju, pošto on radi u drugim zemljama našeg regiona, je to da vam je dozvoljeno, pa imate pravo na grešku. Možete da eksperimentišete sa stvarima. I to je tako normalno. Ljudi, recimo Amerikanci, kažu da ne žele da investiraju u čoveka koji nije makar jednom propao. Da, koji nije makar jednom bankrotirao. Makar jednom bankrotirao, kažu, zato što taj čovek zna, taj čovek odgovoran, taj, naravno ako nije lud neki, ono, ili glupio. Zna, ima drugačiji odnos prema životu. I naravno, svakom je njegov krst najteži i najveći i sve, ali svako nosi svoj krst i mislim da je bitno da razmenjujemo ovako i da pričamo. To za taj venture capital, ono, za te ljude koji investiraju na taj način, to sam čuo i ja, da zapravo, jer proces učenja, škola koju ti bankrot ostavi,
Znaš, to je škola koja ne može se kupiti nikakvim novcem. Nema tog Harvarda koji će tome da te nauči, znaš. Dakle, da ti hvala što me teš. Da ti ishandluješ bankrot jeste. I da se uzdigneš ponovo iz toga. Čuo sam neku priču, izvinite sam te prekinuo, čuo sam neku priču, neki dečko se obesio zbog 500 eura duga, nešto, ne znam, i to nešto, neka priča došla, ne znam, niko o čemu. Znači, znaš kako kažu Japanci, kaže, problem koji mogu da reše pare nije problem. Da. Mislim, nije da nije problem, da se razumemo, svakako opterećuje psihofizički i emotivno i sve to, ali definitivno, zamisli da je u tom trenutku, znači to im ima sad, evo, 11 godina, recimo 10-11 godina, da mi je konstatovan rak. Da. Tad. Znači, ja ne bih mogao da gostim u ovom podcastu. Da. A ovako ideš, guraš dalje i trudiš se da stvarno ostaviš neki pozitivan napredak u svetu oko sebe. Da, da. A s druge strane, znaš, ako je ono 500 eura, dolara, šta god, znaš, opet sumnjam da je to razlog. Znaš, sumnjam da je to razlog a vrlo često kada se govori o takvim stvarima, pitanje je, znaš, koliko možemo da govorimo o razlozima. Da, Između ostalog, znaš, mentalno zdravlje, brojni drugi socioekonomski faktori, porodični, ovakvi, onakvi, emocionalni, biohemijski, više, znaš, komplikovana ta tema, ne bih je ja baš meso tako lako u taj okvir, ali bez obzira razumem šta hoćeš da kažeš, znaš, hoćeš da ali ono što je takođe ovde problem, i to se lepo konstatovao kada se citira ovoga, da ljudi moraju da imaju pravo na grešku, je činjenica što ovde vrlo teško ljudi sakupe i malo kapitala nekakvog, iole nekakvog kapitala, i onda to kad im propadne, propalo je skroz, nemaju ništa. Jeste, znaš, ljudi su primorani da krenu, daj nešto, a znaš ono, kao otvorimo restoran i prvi mesec mora da prihode. Da. Engles kad otvori, kaže prvo pravilo biznisa je investiraj pare, ali ne svoje. Znači, prvo nađeš investitora, pa onda napraviš priču, pa onda guraš neko vreme, pa tek onda neki prihod. Jer investitori će smatrati smešnim bilo koju investiciju koja im dođe i kaže, mi krećemo i odmah imamo prihod. Da. To nešto ne valja, nešto nije u redu, nešto je... Ili je prevara neka. Ili je prevara, da. Znači to. Tako da upravo si, da. Runaway je spržen kod nas. Da. I ono, ljudi, daj sve ovo, ono, da bi se to krenulo, a mora odmah da daje... I to je definitivno. I to je ta, i onda se ta, i ona formatizacija medija o kojima smo govorili, je posledica upravo toga što imaš ljudi koji imaju lovu, hoće brzi okret love. Tako je. Hoće brzi povraćaj kapitala. Ne zanima ih da ulažu u nešto i da sad mi razvijamo projekat i da imamo da imamo prvu nulu na 5 godina, na primjer. Da. Znaš, da, to kao da. I sad ja prvi šta, to znači ja 4 godine samo sipam. Tako je. Pa onda imamo kao pozitivnu nulu na 5. godini, pa da onda na 6. da imamo eventualno neki plus, a da ne znam, za 7-8 mi se vratila lova i da sam onda mega car, zato što ljudi ne kapiraju da ta dugoročna vrsta investicije tebe onda pozicionira u društvu kao jednu ono nezaobilaznu osobu na više nivoa, nije kapital samo lova, je bilo. A to sam ja naučio tek kad sam počeo sam da radim, jer sam bio u fazonu, jebote, 20 godina sam u medijima, ono, znaš, nisam se obogatio od plate, brate, kako je to moguće? Kaže, plata je mito koje ti daju da zaboraviš svoje snove. Znaš, kao, i to, verujem, i taj mito u Dubaju je strašno izražen, znači, pošto tamo nema poreza, a firme internacionalne velike funkcionišu tako što ti daju bruto platu svugde u svetu, ali ili plate deo troškova za tebe, ili ti daju, pa ti moraš da platiš svoje troškove kao u Americi, znači, a u Dubaju nema tih troškova, i onda to biš bruto plato jednaka tvoja plata. Da. A bruto plata je duplo veća, znači, i sad ti imaš situacije da je neko na srednjem nekom menadžerskom položaju ima duplo ili troduplo veću platu nego neko u zapadnoj Evropi. Da. Plate su gigantske, ali to je opet na neki način, ja znam mnogo ljudi koji su došli do neviđenih pozicija čak i u Dubaju ili gde god u svetu, ali nisu izrazili sebe, nisu se pronašli u tome. Ja imam drugara koji mi otvoreno kaže, ja mrzim ono što, ne volim, ja mrzim ono što radim. Da. Ali mi ide i plaćaju me za to ogromne pare, znači meni je to užasavajuće. Užasavajuće, da. To smo isto pričali o Nomad, kažem, 99% prijatelja koji kada sednete na kafu i pričate, ne znam, o životu, o poslu, o ovome, onome, kad god se dotakne teme posla, ljudi su u fazonu, ovako, to je prva tipična rečenica u Srbiji kada se priča o poslu. Brate,
mora se prave neke pare. Znači, to je rečenica. Znači, ljudi odmah počinju, odmah konstruišu čime ću da se bavim u zavisnosti od toga da li će to da mi donese lovu, a ne da li ću da se bavim onime čime volim da se bavim, pa da vidim kako to može da nam donese pare. Da, da, ono što znaš, ono što voliš, jer pazi, i sam znaš, preduzetnički biznis ne da nije uvek lak, nego je često težak. Da. Više nego sladak. Mm. I tu nema drame. Ali kad radiš nešto što voliš, ta teška vremena ćeš lakše pregurati zato što daješ neki. Zato ja kažem, jeste onaj naslov te konferencije, pod naslov te konferencije na kojoj smo ti ja bili bio pain and gain. Da, da. Kao ima pain, ali ima i gain. Ne misli se samo na novac, nego na uopšte sveopšte zadovoljstvo. Onda se pitaš čemu sve to? Da. I onda ja shvatim, pa ja sam hedonista, ja radim ono što volim. Da. Ja uživam u onome što radim, što inoviram, što je drugačije i evo, ne napušta me od 92. godine Radio Pingvina. A reci mi, u kom trenutku odlaziš u Dubaj? I kako si se uopšte odlučio za Dubaj? Kako je cijela ta priča izgledala? Pa ne, veoma jednostavno. Što ste otišli u Dubaj? Jer sam tako bio u mogućnosti. Pa imao sam, kretao sam iznova taj neki biznis i već su krenuli neki projekti, ali opet sam osetio taj miris neizvesnosti koji nosi biznis u Srbiji. Mm. E, ok, imamo ovaj projekat, ali šta dalje? Znaš, kao, ovaj projekat će da traje do kraja marta, a šta ćemo onda? Znaš, a onda kad dođe mart, onda šta ćemo? Znaš, i tako se nešto mi nisam uspio da napravim neki kontinuitet. Ne kažem da je nemoguće i moguće, i ima ljudi koji su uspeli, ja nisam uspio. I sasvim slučajno srećem jednu drugaricu, Minu Karić, na proslavi nekoj, i ona kaže, kako si ti, kako žena, deca, rekao, dobro, sve, kako posao, pa rekao, kao u Srbiji od danas, kaže, ona u tom trenutku u Dubaju radi, i ja kažem, kaže ona, a što ne probaš u Dubaju, evo, procvat u Dubaju, 2013. godina, prošla kriza, izabrani su za Expo 2020, koji je sad ove godine, to su velike stvari, infrastruktura, sve, ono, baš polet neki. Kaže, evo, moj drugar Veljko Vasić, kaže, ide 17. oktobra 2013. dolazi, ja bukvalno u tom razgovoru kažem, idem ja. I ona mislila da se ja zezam, i Veljko je mislio da se ja zezam, koga sam tada upoznao, ali Veljko i ja smo otišli 17. oktobra zajedno, i evo, do dana nas smo, evo, da kažem, u kontaktu, on je među vremenu otišao u Singapur da živi pre 3 godine, ali razvijamo naše biznise u Dubaju, kasnije se i Vuk pridružio, pa sad Vuk i ja u Dubaju, i sad svako ima svoj biznis. Ali nekako prolazimo kroz iste dečije bolesti, ista sazrevanje i tako dalje. Znači, razlog odlaska je neposredan povod je taj poziv, a razlog ostanka u Dubaju je upravo to što sam vidio te neke more mogućnosti. Znači, pogledaš jednu poslovnu zgradu sa nekih, hajde, da ne preteram, 60-70 spratova, i pogledaš oko, fokusiraš se na jedan prozor i kažeš, mora od ovoliko prozora, jednom biznisu treba video. Ja radim vide. I ja kažem, jedno, nemoguće da u ovoliko zgradi, i onda što pogledaš, ima još jedna ista zgrada pored, i još jedna pored, i još jedna pored. Ima 100 zgrada, razumeš, poslovnih koji su krcati nekim firmama, nemoguće da ne možeš da uđeš ili da ne. Značajnu ulogu u mom poslovnom sazrevanju i uspehu, ako o tome još možemo da pričamo, pošto je sve u povoju, imaju naši ljudi. Mm. Velika, velika želja i veliki da kažem effort sa strane naših ljudi da da pomognu, da se nađu, da poguraju. E, može, mi u Dubaju često vodu konzumiramo, hvala. Velika, velika želja naših ljudi da pomognu, i dan danas možda najveće prospekte sam dobio preko naših ljudi, posredno ili neposredno. Eto, tako Zemo, da... Zemo. Pa jeste, znaš, jeste. Znači to kad ovaj... Kako kad ne, bre, ma kako da, ne. E sad, ali pored toga što je to bilo poslovno logično, možda da. U tom trenutku ili u bilo kom trenutku, da. Bože moj, ali... Selidba u drugu zemlju je ono, negde sam to čitao da je napuštanje matice i odlazak u drugu zemlju najpribližnija stvar smrti, a da nije smrt. Kao u životu jednog čoveka. Jer ti zapravo ceo jedan život koji se sačinjava od drugih ljudi, od tvog identiteta, od svega što je satkano u tebe kao čoveka koji si danas,
ostavljaš iza sebe Jeste. I kreiraš od nule praktično iz početka na jednom sasvim drugom mestu. Ti bukvalno počinješ novi život. Tako. Ove, i taj jedan stari ostavljaš iza sebe kojeg ljudi vrlo često ne mogu ni da se oslobode i možda nije ni prirodno da ga se oslobode i onda postoji ta večita želja za maticom, večita želja za mestima, prostorima, stvarima uz koje si odrastao i koje ti verovatno nedostaju i ono i kada budeš prihvaćen u drugoj zemlji i postaneš ono najuvaženiji član tog društva, opet legneš uveč i sanjaš na maternjem jeziku, jebi ga, znaš. I onda nekako mnogi ljudi vrlo često i u poznim godinama koji su proveli cele živote u inostranstvu pokušavaju da se vrate i da onda ne znam ono po poslednje dane provedu tamo gde su se rodili i šta ti ja znam. Donošenje dakle takve odluke bez obzira koliko god je poslovno jednostavna, znaš. Možda je na svim drugim nivoima ono to nije. Znaš, kako si se ti snašao u tom trenutku, jesi u tom trenutku imao porodicu, jesi li u tom trenutku imao decu, jesi li u tom trenutku ono, imao nekakve veze, prijatelje, rodbinske odnose, bio si neko ko je imao strahovit socijalni kapital, s druge strane, bio si i ostao u velikoj meri, dakle, javna ličnost, mogućnosti, privilegije i nekakve stvari koje su možda potencijalno mogle da se ostvare, si imao i sve si to ostavio. Mislim, delo je jednostavno, ali nije. Eto, baš, da kažem, taj krah moje prethodne kompanije je bio par godina pre nego što sam ja, znači tri godine pre nego što sam ja otišao u Dubaj i ja sam već krenuo da radim novi biznis. Jedna lepa, a sasvim ružna stvar koja mi se desila tokom tog kraha je da sam izgubio mnogo prijatelja. Znaš, ja sam prilično sociopata, ja imam društvo tu iz kraja, s Dorćola, imam društvo jedno, drugo, treće, društvo iz srednje škole, ne znam, ja i ovo i ono, ali nekako, naš, prilično se, često se kupam, razumeš, ali kad si u tom nekom, down, kad si u, kreneš na nizbrdo, kao da smrdiš, razumeš, i svi su ono u fazonu, e, čao, ali, znaš, i to je bila jedna velika opomena za mene, ne preporučujem ljudima da im se to desi, ali nije ni loše profiltrirati ko je koji, šta je šta. Na kraju krajeva, ne možeš ti kriviti ljude, svako vodi svoj život. Ne može neko da tebe, kako se zove, voli više nego sebe ili da vodi više računa. Ima zaista, ali bukvalno mogu na prste jedne ruke da izbrojim ljude koji su mi se našli u tom trenutku, ali ne krivim nikoga i onda mi je možda i zbog toga bilo malo lakše. A sad jedno pitanje za tebe. Da li bi ti voleo da ovaj podcast radiš u super profesionalnom studiju sa fenomenalnom izolacijom, sa fenomenalnom opremom, sa pravom ekipom, ne ovo sa... ne, sa istom ekipom, ali ovaj, kako se zove, uveren sam da bi voleo. Da. Ali ti je super i ovde. Super mi je ovde. E, fora je u tome što... Sve to što si ti rekao je apsolutna istina i ne da nije lako, nego je stravično teško. I nemoj niko da vam priča da je kao sad, e, odeš tamo, naš, odmah ti daju ono, kilo zlata, tonu nafte, ovo dok se ne snađeš pa živiš u vilama, ovo on, krvavo. Ima to, ja zovem, one, znaš ono, preduzetnički, fetus položaj, legneš na krevet i sklupčaš si kao, šta ja radim pogrešno, razumeš, ono, ti trenuci, razumeš, teško je, strašno je teško. Ali je zanimljiva stvar što imaš mozak koji ti kaže, brate, zna zašto ovo radiš. Da. Znaš zašto. Znači, imaš neki svoj cilj. Dokle god taj uzvišeni cilj postoji i jako bitna stvar, porodični konsenzus, znači ne moraju sad da se svi slažu oko tebe, ali da te ispoštuju i da te, ono, znači, naravno da bi moja majka htela da ja se nisam ocelio od njih, a ne kamoli da sam se ocelio iz Beograda ili zemlje i tako dalje, isto i Vesnini roditelji i tako dalje, znači, sigurno bi oni više volili to, ali ta podrška je jako bitna, a da ne pričam neposredna podrška supružnika i tako dalje. Da. Ako vaša žena nije za odlazak ili vaš muž nije za odlazak, a vi jeste, ili se razvedite, ili nemojte da idete. Znači, druga nema. Da. Znači, da ti nekoga vučeš, i brdo primjera sam vidio, nekoga vučeš u inostranstvo i tako dalje. Znači, te neke stvari, ali mislim da je taj uzvišeni cilj najbitnija stvar. Šta je uzvišeni cilj? Da radiš ono što voliš, na način na koji misliš da najbolje znaš, da napreduješ stalno u tome što radiš i da osjećaš da zavisiš od sebe, a ne od nekih okolnosti na koje ne možeš da utičeš. I to je jedan fenomenalan osjećaj,
dodatno u Dubaju, pošto je Dubaj neka kao alfa metropola, znači jedna od 10 najpoželjnijih mesta za život, a oni su sad napravili kampanju do 2040. da bude najpoželjnije mesto za život, i svako ko nije bio, a pozivam, znači ono stvarno nisam, je, nisam nikad evo, bio. Pozivam te da dođeš, da mi budeš gost u podcastu mom. Imamo isto Shure SM7B. Savršeno. MK2. znači jedno stvarno, stvarno savršeno mesto za život. Nema kriminala. Što kaže šejh Mohamed bin Rashid Al Maktum, on je vladar Dubaja, on kaže, dajte ljudima u svojoj knjizi Flashes of Thoughts, koja je fenomenalna, kaže, dajte ljudima sigurnost i mogućnost da zarade i oni će, ono, njima će to doneti sreću. Da. A ovde su mogućnosti neviđene, ne samo u Dubaju, nego i u regionu, jer je Dubaj hub regiona Mina, taj Middle East North Africa, koji je 350 miliona stanovnika, i centrale mnogih firmi su u Dubaju, a da ne pričam da do maltene svake tačke u svetu imate liniju bez presedanja. Da, direktne letove. Direktne letove. Znači, teško je, stravično je teško, viši cilj i mogućnosti koje se tvari. S jedne strane, u Dubaju nema poreza. Ali s druge strane, u Dubaju, ako bankrotiraš, ideš u zatvor. Jeste. Jeste. Ja sam rekao, ja sam rekao, supruzi moje, rekao, znaš šta, ja sve, i ovde sam se trudio da radim sve legalno i sve, i tamo se trudim, ali nikad ne znaš, razumeš ko je. Rekao, ako te jednom budem pozvao, samo, znaš, i da, ako izdaš ček bez pokrića, što je opet dobra stvar, jer postoji nešto što se zove purchase order, to je, ne znam, kad ti neko potvrdi tvoju, ti mu daš ponudu, on ti ispiše taj legal purchase order, LPO. Znači, kad ti to izda, to je kao da ti platio pare. Može da bude Bog otac, može da bude i državna firma, i ova firma, i ona firma, kad ti to izda, znaš da će ti platiti. A to svi izdaju na početku saradnje. Može malo, pazi, nigde nije savršeno, da se razumemo, znači, yes. ali dokle god, evo jedna priča našeg, mog dragog prijatelja Miće, Mić Senik, jedan fenomenalan lik koga sam upoznao na početku moje karijere u Dubaju, snimatelj. Mm. I Srbin snimatelj, rekao, daj da probam sa njim, i on je na početku, ja sam na početku, daj da probam sa njim, on ode na snimanje, snimi nešto, ja pogledam snimke, jeba. Znači, BBC čoveče, znači ono, ludak potpuni, ono, znaš. I radio na nekoj televiziji tamo. I televizija je deo nekog konglomerata, nešto, ne znam, ni ja i ovo. I on teo da ode iz firme, oni mu nisu dali jer im je bio suviše vredan, ali neće da mu daju pasoš muzali, što je zabranjeno i tako dalje. Čovek je otišao, pazi, neki Mića, evo, Mića iz Srbije, Mića, brat, Mića. Kako se zove, dođe u labor office. I požali se. Zakažu mu za nedelju dana, znači to ti je kao neki zavod za zapošljavanje, recimo, da. Zavod za zaštitu radnika. Zavod za zaštitu radnika. I pozovu oni firmu i pozovu oni Miću. I Mića sedne s ove strane, advokat firme s ove strane i sedi čovjek iz zavoda. Poslodavac. Da, poslodavac je s ove strane, Mića s ove strane, a iz zavoda čovjek sedi s druge strane. Otprilike kao neki mini sud, tako nešto. Da, da, da. Ono, kao, nije parnica. Kao ročište. E, da. Pretresano. Da. I čovjek, i sad pazi, ko je Mića, ako ovo neki konglomerat, razumeš, neka firmetina, razumeš koja stoji. I kaže i ovaj Arapi, kaže, taj što je zavoda, kaže, slušajte, kompaniji, kaže, vi možete da mu prijete to, vratite mu pasoš, što nemate pravo da radite, isplatite mu dve plate, kaže, ako hoćeš da ih tužiš za treću platu, to će malo da potraje, on kaže, neću, dobro, sutra u 10 ujutru ga zovu, dali mu pasoš, dali mu plate i pustili ga. Da. Autoritet države, zaštita države je nešto, znaš, ti kad iznajmljuješ stan, znaš kakav je ugovor? Ovako ima veliki crveni pečat preko njega, not negotiable. Znači, nema pregovora s ovim. Ovo je država propisala šta ide, kako ide vlasnik stana, šta mora da radi, šta mora stanar da radi i tako dalje i tako dalje. I nema zajebancije, znači ozbiljan ono zaštita, i tako se osjećaš. Znači, nemaš ono, baš se osjećaš zaštićeno. To je da. Stvarno fenomenalna stvar. I sada, kako je izgledao prvi dan u Dubaju? Pa ja bih ti pre ispričao o prvoj godini. Ajde, teško, slušam. Teško, brat. ali to me zanima, znaš me, znaš zbog čega? Ja si misle se prvi kad ti sledneš ovijem da si sve rešio. Da si sve rešio, između ostalog. Ali, ne, da nisi nego.
postoje ono dve strane i to me sve puno, baš me zanima. S jedne strane imamo ogroman broj slušalaca u dijaspori. Ovaj, to je jedna stvar i njima znači mnogo ovakve priče, ali mnogo znači i priča našima ovde koji ili razmišljaju da odu ili se pitaju kako je drugima koji su otišli ili možda razmišljaju da ostanu ili šta god. Mislim, to je nažalost u okolnostima u kojima mi živimo strahovito aktuelna tema i ovaj, jedna od ono tri najvažnije teme, barem kada smo mi u pitanju, ono globalno posmatrano, dve najvažnije teme koje su i ovde strašno važne su ono zaštita životne sredine i mentalno zdravlje. To su dve ono ogromne teme, globalno posmatrano, ali na lokalu. Treća tema je odliv mozgova, svakako. Ovaj, ljudi koji napuštaju zemlju i mislim broj ljudi koji napušta Srbiju, da još uvijek nismo ni članica Evropske unije, je ono zaprepašćujuć, što govori o tome da ono sutra kada bismo postali članica EU, ono pola države bi samo otišlo. Nek zadnji ugasi svetlo, razumeš? Posebno kad govorimo o mladima, posebno kad govorimo o nekim ljudima koji imaju bilo kakvu vrstu perspektive, obrazovanja, nečega sa čime bi mogli da odu negde preko. U svakom slučaju, ali stvari nikada nisu tako crno-bele i onda postoje ono kako je izgledalo kad si došao, kako je izgledala prva godina, kako je izgledala ono prvih 5 godina, znaš, nisu iste stvari, znaš, kako je izgledalo na primjer prvi povratak nazad u Beograd ili nazad u Srbiju, jer mnogi ljudi kada odu nedostaje im nešto i onda imaju romantizaciju sećanja, onda kad se vrate shvate, jebota sam ga romantizovao. Znaš, što je Minić rekao, kaže, svi vole da dođu u cirkus, ali niko ne bi volio da živi u cirkusu. Niko ne bi da živi u cirkusu, između ostalog, i onda postoje te relacije, to je dvosmerna ulica prosto, postoje te relacije kako odavde ljudi posmatraju preko, kako ljudi od preko posmatraju ovde, ali ti si neko ko je sve vreme i ovde i tamo na neki način. I onda me ta vrsta perspektive, specijalne pozicije u kojoj se ti nalaziš, recimo iskustvo koje ja nemam, zanima. Tako da, ajde, kako je izgledala prva godina odlaska u Dubaju? Od temperature, hrane, šerijata, alkohola, halala, do, ne znam, ono, naš... Prvo da zaista pozdravim sve ljude koji te gledaju u dijaspori. Ovaj, ja sam jedan od njih i volim da gledam tvoj podcast. Ja bih samo volio za početak da postavimo jedno stvari na svoje mesto. Ja ne bi odlazak u Ameriku 1920. godine. Da. Je bio, znači odlaziš, nikad te više nećemo videti, jednom mesečno će da eventualno stižu tvoja pisma i to je to. U 21. veku svet je postao mnogo manji. Ja kao geograf mogu da vam kažem da nije, isto je obim zemlje i tako dalje. Ali, I okrugla je. Jel jeste, čekaj? A zašto mi nikad ne vidimo? Idemo flat earth tri. A možda je ko krofna, ima rupu u sredini. Ja, krofna. Nisam te čuo dalje. Dobro. Svet je postao jedno, što kažeš, globalno selo. Znači, ali što hoću kažem? Sad ima Wizz Air, recimo poziv za sve ljude da posete Dubaj, ima Wizz Air $100-150 povratna karta do Abu Dhabija i dođite u Emirate. Zamisli ljude koji su, imam prijatelja Stefanovske porodicu, koji su 99. ili Marko Joka, moj najbolji prijatelj dole u Dubaju, 99. došli tamo i ti imaš internacionalni poziv, staviš u pošti, čekaš, razumeš i tako dalje. Znači ono nije baš bilo jednostavno. A danas, znaš, imaš jedno 10 puta nedeljno letove ka Emiratima. Znači, možeš danas da se spakuješ, da odeš, ja sam dolazio ovde na 24 sata. Završim nešto, potpišem, ne znam šta. Ja sam dolazio ovde na 24 sata. Znači, nije to toliko daleko. Ti sada sedneš na autobus do Stare planine, 5 sati. Isto ti toliko leti avion do Dubaja. Nešto malo skuplja karta, ali dostupno je i može da se leti. Znači, ja bih samo da demistifikujemo to odliv mozgova, pa kao da je, ne znam, naš, nekako ko da smo svi koji smo otišli izdajnici, znaš, ono, ne izdajnici, nego kao, kao to je, ma nije, ljudi, idite, sedite, bre, avion, probajte, ne, tamo imamo sad vize na 3 meseca, znači bezvizni režim imamo sa njima, odnosno 90 dana, lagano, samo s pasošem. Samo s pasošem, plupeti vizu na ulasku, 3 meseca možda, znači možda prodati i na 6 meseci. Dođi, sedi, probaj da nađeš posao, vidi kako ide, šta, kako funkcioniše, ne smeš da radiš sa tom turističkom vizom, ali to je veoma, veoma lako rešiti. Znači, nije to neki, ne znam ja šta. I ono što sam ti pričao malo pre, znači, ja imam neki svoj cilj, ja znam zašto sam otišao tamo i imam taj neki potencijal koji želim da iskoristim i zato sam otišao tamo.
I druga stvar što se tiče dijaspore. Čitao sam skoro da je ukupna ulaganja u Srbiju od početka zapadnih investicija do danas 3 milijarde otprilike je uloženo u Srbiju za ovih nekih 20 i 30 godina. Znaš koliko dijaspora pošalje u Srbiju novca svake godine? Koliko? Zvaničnim kanalima 3 milijarde. Stvarno? Znači za jednu godinu koliko je stranih investicija bilo u roku od 20 ili 30 godina. Svake godine zvanično 3 milijarde. Šta je nezvanično? Nezvanično je, ostalo mi $200 u ovoj, kako se zove, u novčaniku, ja sam ponao tih 200, to je nezvanično, znači ono u džepu neko, a pazi, ti možeš da uneseš u zemlju do $10,000 da ih ne prijaviš. Da. Koliko ljudi ulazi, znaš, kad dođe neko, nije bio duže u Srbiji ili ne znam, treba, ko će kupi stan neki ovo ono, pa idu njih dvoje, troje, pa podale po 20-30 hiljada donesu. Znači, nezvanični... Tetka iz Kanade pošalje. Da, to su neke stvari u koje ne bi. kako se zove, znači, nezvaničnim kanalima između 7 i 10 milijardi znači ta remitenca, odnosno ulazak kapitala od strane naše dijaspore. Mm. A moram da ti kažem da se kao član dijaspore ne osjećam uključen u neke, da kažem, procese ili sisteme i tako dalje. Znači, činjenica, ali moram da ti kažem da nemam nostalgiju. Fale mi tata, mama, fale mi sestra, fale mi dragi prijatelji, kumovi i tako dalje, ali ne znam zašto i kako, obožavam da dođem, evo sad sam vezao i haj, sad ću da vežem ono čvarak od mesec dana vremena, volim da dođem i tako dalje, ali nisam ono, jao, jedva čekam kad ću, moram da idem, znaš, kao, mislim da ova dijaspora koja je bliže, Austrija, Nemačka, oni mogu dođu kolima. Da. I oni onoš ono, dođu vikendom, ne znam, ja ovo. Mi smo stvarno nekako otišli tamo. Mi nismo na to je pola puta. Mislim da je malo možda drugačiji profil, da kažem, dijaspore u Emiratima. Ali generalno naši ljudi, mislim, kogod, imaš be te tehnologije, čoče, ja sad kad se vidim sa tatom i mamom, naš ono, nije ono kao, de, sinije te bilo 100 godina. Svaki dan smo na telefonu, nekom imamo one aplikacije za ono video, idemo, znaš, ono, oni tačno znaju sve što se dešava u našim životima, imamo neku WhatsApp grupu za celu porodicu, pa stalno, svaki dan, 10 slika im se pošalje, razumeš, i tako smo u kontaktu, tako da taj odlazak nije bauk. Da. Nisam još ni krenuo odgovorem na tvoje pitanje, ali nema veze, hoću kažem, nije. A sa druge strane, kako mi je bilo prvi godinu dana? Znači, to je pakao. Ali pakao za počinjanje novog biznisa u mestu u kome nikoga ne znaš. Mm. Rekao sam već pre, bitno je, znači, imati network, ali ne network u onom smislu, brate, daj ti meni, ja ću tebi, ne znam, ona, nego mrežu ljudi koji imaju poverenje u tebe i znaju da ćeš da deliveraš to što zaista nudiš. Dve stvari su jako bitne i ako nekako ljudi koji odlaze u inostranstvo mogu to da prebrode, naravno ako nisu dobili posao već unapred. Mislim, ako su dobili posao unapred, to je sve automatski rešeno, ali ako nisu, ako hoće da započnu svoj biznis, ako hoće da idu dole da traže posao, znači jako je bitno da imaju znači, taj network ljudi i lokalni portfolio. Na ovaj ili na onaj način, ako hoćeš da budeš producent dole, prvo radi kao producent u nekoj kući da tu malo vidiš kako funkcioniš u stvari, jer su malo drugačije, sigurno svaka zemlja ima neke svoje specifičnosti i to sve. Ja sam golobrad i golorog krenuo na znatno jačeg neprijatelja, pa mi je trebalo prvih godinu dana da dobijem smisleni neki projekat i posao. I on je došao od naših ljudi. Kako si živeo od prvih godinu dana? Teško. Teško. Delio sam gajbu sa Veljkom i Vukom, što je poseban pakao, ne bi o tome. Šalim se, ne, oni su mladi momci koji su strašno imali respekta prema mojim godinama i stvarno jedni druge smo gurali i dan danas jedni druge koliko guramo. Koliko si godina imao kad si otišao? Uje, teško pitanje. 2013. znači 2010. sam imao 35 godina, znači 38. 38, znači da. To. Nisam baš mlad bio. Da, znači ti si otprilike kao ja sada. Ne. Da, to malo. Idemo. To je kao da se ja otprilike sad spakujem. Ne, teško je. Ali ja mislim da je mnogo bitno da znaš ljude, da poznaješ tržište, da imaš portfolio lokalni. Jesi se pripremao unapred pred odlazak? Ja sam, ali ništa to nije. Ništa. Sve pripreme su pale u vodu. Znači, sve, ono, koliko si ponao sa sobom, jedan kofer, torbu. Tako je, to je sve što imam i tako dalje.
to sve što, da. Da, bilo je trenutak, ja kažem, ma bre... Jesi sam otišao i bio sam neko vreme tamo? Tako je, dve godine sam bio sam. E, pa to... I sad su svi bili u fazonu, a brate, momački život, Dubaj, izlasci, ovo, ono, znaš, ne znam ja. A jako pašće, ono, samo čekam da mi ovi dođu moji, znači, ono, nisam mogao da dočekam i stvarno, ovaj, kad su došli, to je potpuno drugi život i to je zapravo život. Jer na kraju krajeva svodiš se na svoj neki mikrosvet. Da. Tvoja porodica, tvoj, ono, najdraži, najmiliji, jer, evo, drugari s kojima sam, ono, da kažem, taj pomenuti već pre koliko sati, ovaj, Opus Dei band, ovaj, sad smo se videli, ovaj, to smo sad svi kumovi jedan drugo i tako dalje, a i oni se slabo viđaju ovaj, dok ja ne dođem, dok ja okupim i tako dalje. Ma jebote, da, mislim, ovde nam je infrastruktura grozna i Beograd se povećao značajno i priroda obaveza je takva da, znaš, meni, ono, kumi na Banovom brdu, nemam pojma kad sam ga video poslednji put. Zato što mi Banovo brdo nije usput nikad, razumiješ? Jeste, a ne, ne, ali imaš ti svoj posao, svoju porodicu, svoje obaveze, svoje, znaš, to je sve, ovaj, da. Znaš, tako da odraste čovek, mislim, ono, znaš, ne možeš ceo život da sediš po kafićima, ispiješ kafe i sprdaš se, znači, ono, mora da se, ovaj, radi. E, sad, te kažeš, prve dve godine si bio sam tu, ovaj, tvoji su bili ovde. Da. Tebi su sada i kao žena i deca u Emiratima krenuli u školu tamo. Kako izgleda ceo taj proces tranzicije, prilagođavanja, kako izgleda škola u Emiratima? Znaš, nemam pojma, ono, ne znam ništa. Daj mi što više slika iz života, generalno. Pazi, prvu stvar koju ćeš da primetiš ti, koju sam primetio ja, moja supruga, moji prijatelji koji dođu, je jedna neviđena opuštenost kod naših, a i uopšte generalno ljudi u Dubaju. Znači, stvarno nema tenzije, stvarno je ono, inšalah, znaš, ono, polako, razumeš, da, guramo, razumeš, ja se. I ovaj, lagane teme, lagane priče i tako dalje. Svako ima svoje probleme, svako gura neki svoj onaj kamen uzbrdo, razumeš, da, onaj, i to sve, ali ovaj, generalno je lep, jako lep život tamo. Pogotovo, kažem, mislim, ističem jednu jako tu bitnu stvar je sigurnost. Znači, nema kriminala, nema droge, nema, znači, ono, stvarno je, kad kažem nema kriminala, nema džeparenja, kamoli bilo kog drugog. Znači, ono, ono, ideš na sastanak, ostaviš laptop na zadnjem sedištu auta, da, znaš da ga niko neće ni pogledati. To što nema droge nije nužno prednost. Ovaj, znači to, ovaj, onda kad dođe do toga, hoćemo da upišemo u školu, tu se uvek nađe neko, znamo ovoga, ovaj radi u toj našoj, ovaj naš čovek radi u ovoj školi, ovaj čovek radi u ovoj školi i tako dalje. Znači, onda skupljaš, znaš, ono, iskustva i ono, škola u koju idu moji, ovaj, mi smo negde, ajde, nismo najeftinija škola, ali ima daleko, tri puta, četiri puta skuplji škola od ove koje smo mi. A tamo nema državnih škola, znaš? Ima, ali to idu lokalna deca, znači, ovaj, ali i ta državne su po engleskom principu, znači, engleski, američki, IB sistem, ima i nemačka škola, ima i švajcarska škola, ima i ruska škola, ali ove, većina škola su neki taj, ili engleski kurikulum ili američki kurikulum, škola izgleda kao hotel, ono, ovaj, sa pet zvezdica, znači on stvarno je staklo, mermer, nešto ovo, ono, ludilo, ali ne nužno, ja ne znam, možda se mi nismo prešaltali na taj način i sistem učenja, ja nekako mislim da su naše škole bolje. Da. Nisam ovaj, kako se zove, mnogo u kontaktu sa ljudima, imam neke ljude koji imaju decu u školi, ali ne pričam mnogo o tome, ali nekako naš obrazovni sistem je, možda smo mi naviknuti na to, ali znaš, ovo je sve nešto, Luka je sada šesti razred, oni nemaju ocene, kao. Ne ocenjujem ih, znaš, da se ne stresiraju, da ne znam ovo, sve što opisno ovako je, onako je, Petra ovaj, je sad kao taj sekandari, od sedmog razreda je sekandari, on je ovaj, kao taj sekandari i tu nešto, znaš, nema... Ne znam, ono, domaći, kao, nema domaćeg, oni ti daju nešto, ali ne moraš da uradiš, znaš, ono, i to sve, nema one sramote, što kažu, znaš, ono, kao, nisam uradio domaći, kako bre nisi uradio domaći, evo ti jedinicu od nekada, pa vidiš, daš, o, ne mogu kući kod tate i mame, i onda te to natera, valjda, da malo živneš i radiš i tako da, ne znam, znači, tako da, ovaj, mislim da, ono, lepo je to sve, mislim da ih pripremaju za život, to je činjenica. Oni rade PowerPoint prezentacije sami, imaju nešto persuasive letter, nešto, imali su ceo jedan
onaj, kako se zove, semestar su imali persuasive letter, kako se piše, zašto se piše, kako da ubediš nekoga, kako da pregovaraš, ovo način ludilo, neke možda malo životnije stvari od naših, ali definitivno više znanja se stiče u našim školama. Da, a ovaj, nastavu slušaju na engleskom jeziku, a? Engleski, da. Na engleskom. Kako su se oni prilagodili dolazak u Dubai sad kao naš odlazak, čao, čao, drugari, idemo ovamo. Bili su jako mali i ono, prvi, drugi razred naš su bili i nisu oni to toliko traumatično shvatili. Svi su, mislim, vidjet ćemo šta će im život doneti, ali mislim da jako im je lepo tamo i da uživaju. S tim da ovaj, baš im je engleski bio loš. Mi smo sad nešto pripremali kao su oni, međutim, Petra tu i tamo, a Luka ništa. On je iz vrtića preskočio predškolsko i odmah prvi razred i to na englesku. Da. Ništa ne zna, ništa ne razume i tako dalje. Baš im je Koliko mu je trebalo se navikne? Ma ne, ja mislim da je za dve nedelje je prihvatio tu okolinu oko njega. Oni su za 6 meseci pričali engleski, ono, sa boljim akcentom nego mi. Da. I dan danas pričaju engleski sa boljim akcentom nego mi. Kako hendlujete temperature tamo? Kako je vreme? Pa vidiš kako sam se ovde, navikao sam se na klimu. Znači, Dubaj je što se tiče vremena, verovali, ne fenomenalno. Sad ću da objasnim. Znači, jedno 5 meseci je stvarno vruće. Od tih 5 meseci, 2 ova spoljna meseca su kao naše vruće leto. A ova 3 ili 2-3 meseca, recimo, jun, jul, avgust ili jul, avgust, znači, to je, ono, znači, ima one slika na internetu kao sunce, zemlja, a na pola puta Dubaj, kao, nešto, kao, znači, stvarno je vruće, međutim, oni su tako lepo opremili zemlju za te temperature, u smislu klima je, mi imamo ovde kao toplane, a oni imaju hladane, odnosno, za taj centralni sistem hlađenja. Znači, onda ubrizgavaju hladan vazduh u zgrade i tako dalje. A ovo ostalo, znači, tih 7 meseci je ono, hladnije leto i proleće, znači, imaš jedno 4 meseca proleće. Znači, to ti je novembar, decembar, januar, februar, znači, to je, pazi, mi imamo snimak, znači, mi imamo one prsluke, one fatirane, znaš, ono, ne možda sediš ti na polju, a da ti nije hladno. Znači, duks debeli i taj prsluk, što će reći da temperatura pada noću ispod 10 stepeni, recimo, što je fino, prijatno, znači ono i preko dana zna da bude, recimo, 20 stepeni, to je neka zima, eto, tako da, fenomenalno, ja nemam jakne, mislim, ono, to mi stoji ovde. To, a noćni život i izlasci, mislim, ipak je šerijat tamo, znaš, je li tako? Pa jeste, ali je Dubaj metropola. Da. I postoje te liquor license za hotele i onda su svi klubovi zapravo u hotelima. Aha, i da. Ti imaš svega, znači to stvarno ne manjka, prilično skup alkohol. Znači, pivo je 10-12 evra, recimo, uobičajeno, 10-15 evra, znači, uobičajeno. Znači, nema napijanja u Dubaju. Ono, sa suprugom za godišnicu po pivo. da podelimo. ne, ima tih radnji sa alkoholom i to se, imaš svoju dozvolu, godišnje se, to je ono, formalnost, ono, ali ti je, recimo, liquor license ti je nekih $40 za celu godinu i onda kupuješ u tim prodavnicama najnormalnije. Gde mi je supermarket, tu mi je ta prodavnica. Znači, ima toga, normalno je, znači ne nose se mara, recimo u Saudijskoj Arabiji, kad idete, onda morate da nosite, žene moraju da nose, da budu umotane u abaju, dok, kako se zove ovde, ne, ovde je stvarno, ono, bukvalno kao, ono, rekao bih, New York, London, na moru, mislim, ono, u tom nekom svetu. Ima džamija, ali, mislim, ono, nema. I šta je poenta? Kad kažem metropola, u Dubaju, odnosno u Emiratima, živi preko 200 nacionalnosti. 200 nacionalnosti. Pa ja ne znam da nabrojim, znači 200 nacionalnosti. To ko Holandija. I tu najgora stvar, znači, to te odmah nauče i poduče svi, da možeš, da nekoga nešto uvrediš na nacionalnoj osnovi, na religijskoj ili osnovi, to svi sve poštuju. Znači, ti imaš Induse i Pakistance koji se ne podnose kad su u Indiji i u Pakistanu, ali tamo, znači, rade zajedno, sarađuju, razumeš, tako dalje. I stvarno imam duh metropole provejava celi Dubaj. Koliko stanovnika tamo ima? Pa u Dubaju nešto više od 3 miliona, u Emiratima 10 miliona, od kojih je samo 17% lokalno stanovništvo. 83% su ekspati, odnosno došljaci. Aha, mi došljaci. Kolika je naša zajednica tamo?
Pa naših ima oko 10.000, ovaj, mi imamo i portal namenjen Exiu populaciji, ovaj, našbiro.com, imamo band, Exiu pop rock band Vesela mašina, postoji i, to je pop rock, da. A postoji i narodnjački band, ovaj, oni se zovu Zadnji dirham. Zadnji dirham se zove taj žurka koju prave, ja mislim da se oni isto zovu Zadnji dirham. I ovaj, ima... Znači, ili ima neki metal band? Ima. A, ima, da. ima zove se Maiden Arabia, zvanični Iron Maiden, ako to smatraš pod me, mislim, ono, ne znam. Old school, old school, ali da. Da. Ovaj, i baš naš lik koji nama peva u Veselnoj mašini, Elvis Garagić, on je producent, tamo ima studio, najbolji na Bliskom istoku, on peva u Maiden Arabija i ovaj, imaš ovaj, tamo. A ne, ali dobro, to je cover band, verovatno. Da, da, cover, Maiden, cover, da, ne, da. Govorim, ono, autorska muzika me zanima. Nema mnogo. Mislim, ne. Ima, ali mislim, ja nisam u tome. Znaš koje, recimo... Ako ima dobrih naših metalaca iz Dubaja, molim vas, pošaljite mi neki link da čujem. E, čekaj, ovo sad ću da ti pošaljem link i da ga staviš dole. Igor Paspalj, ne znam da si čuo za čoveka. Ne. Čovjek je iz Predora, živo je Abu Dhabi, svirao u Dubaju. Proglašen je JTC Gitar, neki magazin, ga je proglasio najboljim gitaristom na svijetu prošle godine. Stvarno. Svirao je sa nama u Veseloj mašini, imao sam tu čast da delim binu sa njim, a ovaj, a sada je čovek, znači poslušaj, ono, kad budeš čuo, znači čovek... Metalac. Pa svira, brate, ono, znači, da. Ovaj, predstavnik metalaca iz NC. ne, Igor je ubica gitare, tako da ovaj, imali smo prilike da ga slušamo i da ovaj, uživamo u njegove virtuoznosti. Kad kažeš prve dve godine u Dubaju, teško, ovaj, odnosno prva godina posebno, mislim, koliko si love tad imao, znaš, ono, imao si taj krah kad je došla svetska ekonomska kriza, znaš, sve to što si zaradio je puklo, otišao si još u minu sa drugim projektima. Jest. Nisi uspeo da se vratiš na noge na način na koji bi to trebalo, da. S obzirom na zemlju u kojoj si živeo tada, na ove uslove ovde i svi znamo kakve su stvari ovde, pa da ne trošimo vreme na njih. Odlaziš u Dubaj i u tom trenutku imaš li neki kapital sa sobom, imaš li nešto, znaš, mislim... Ne, moj kapital se istrošio kad sam iznajmio gajbu za tih godinu dana da. I ovaj, sve je moralo da dođe ostalo, da kažem, iz posla. I imao sam sreću da sam imao jedan projekat koji mi je omogućio da imam taj neki buffer, ovaj, zato sam se i vratio u Srbiju 2-3 mjeseca da odradim taj projekat, pa onda da odem. I ovaj, moraš, ali znaš kako, ja se sjećam tog osjećaja kad je krenuo, to je bio februar mjesec, to kad su krenuli projekti, pa mart, i onda razmišljam, jao, samo da april bude kao mart. E onda u aprilu kao, ju, vidi bolje. E, samo da maj bude kao april. I onda shvatiš da je iz mjeseca u mjesec, da kažem, sve bolje i bolje, zaista. Znači, osjeća se, naravno, ne ide to linearno, ide to malo usponi i padovi, ali osjeća se to da taj lokalni portfolio koji praviš ima smisla. Da. Ako si za nekog uradio nešto dobro, da će neko drugi da pogleda, ili će to onda te preporuči, ili će ovaj drugi da te preporuči. Ili će ovaj te zove opet. Da. E to, recimo, ponosni smo, baš sam pomenuo te hladane, Empower, to je najveći, the world's largest district cooling system, znači te hladane. Ove, mi sa njim radimo 6 godina. Šesta godina, znači počeli smo sve vide koje su oni radili, oni ne rade puno, nemaju oni neke ovaj, da. Ne znam kakve promotivne ili komunikacione, ovaj, ali sve vide koje su radili za 6 godina mi smo radili. Znači, to je. Koje su najbolje stvari u vezi sa ono, životom u Dubaju? Ali čekaj, pre toga me zanima, jesi imao možda problem ono, sa samim sobom u kontekstu kao ega, ne znam, znaš, kao toga kao, da sad te niko ne zna, da stičeš ponovo tu neku vrstu socijalnog kapitala, da ti nedostaje možda kao da sam sad naš u pozicijama da. U kojima sam bio, pošto čovjek se na dobro lako navikne, jebi ga, znaš. Pa iskreno nije. Rekao sam ti da se ta moja lagana introvertna crta ovaj, pojavljivala ovaj, kako je milioner krenuo. Ja sam znao gde idem i znao sam da me tamo niko ne zna. I, ovaj, mada naši ljudi iz naše, da kažem, dijaspore su me znali i prepoznavali i prepoznaju, ali ovaj, al bilo nije, ono kao, oni te znaju, ali te ovde niko ne zna, pa si tu sa njima egal, pa bude malo, a? Kako je, vrate, biti ponovo među plebsom, među radničkom klasom? Ne, to, ja mislim da je to, biti popularan je gift and a curse. Da. I ti isto poželiš nekad da odeš negde da te niko ne prepozna. Nekad, tako? Vrate. Kamo pa sreće da je nekad. Pa to ti, onda sam si dao odgovor na moje pitanje. Da. Znači, lepo je kad si, ovaj, kad
prepušten si sebi, to si što si, niko nema neka ili nerealna očekivanja, niti on, niti ono, nemaš pritisak jednostavno, znaš, ono, odeš i ovaj, radiš ono što radiš, uživaš u tome i meni je to blago. Ja radim stvarno stvari koje me ispunjavaju i uživam u tome maksimalno. Da. Ovaj, kada je u pitanju ono, nostalgija u kontekstu, rekao si da nemaš, ali nedostajanja stvari Srbije ili neka romantizacija sećanja, znaš, koliko zabluda si primetio u svemu tome? Da li ih ima uopšte, koliko ljudi imaju nerealna očekivanja prema matici kada odu jednom iz nje ili se razočaraju kada dođu, ili možda generacije naših koji su sada odrastali u dijaspori, na primer, i kao nemaju iskustvo Srbije, ali im nedostaje. Pa evo sad imam primer, ovaj Marko Simons, on je iz mešovitog braka, mama mu je naša Dragana, a Paul, otac je Englez, on je došao ovde da studira i ostao je ovde. Mm-hmm. I ovaj divan dečko, predivan dečko, on je odrastao u Dubaju, rođen i odrastao u Dubaju, a evo ga sad živi ovde, ovaj, ne najnormalnije, nego uživa u tome što živi ovde. Mislim da je stvar potencijala u životu, prioriteta u životu, izvinjavam se, znači prioriteta u životu, šta ti je bitno, kako ti je bitno i tako dalje. Naravno da ima romantizacija, ali znaš šta, evo iz ovih 8 godina koliko sam ja tamo i ovo ovde se promenilo, tako da ja ne dolazim u onu Srbiju koja je bila pre 8 godina, nego dolazim u ovu neku drugačiju. Koliko se promenilo? Šta se promenilo ovde kada sad recimo ti koji imaš tu vrstu emocionalnog i vremenskog otklona i prostornog otklona primećuješ? Pa možda sam se ja više promenio nego Srbija. Ovaj, kako se zove, ne gledam na iste stvari. Ja nisam izašao ni jednom, od kad sam ovde, već 10 i više dana, ni jednom nisam izašao se ona pio s drugarima. Znači, to se ne ubraja u neki, ne znam kakav ludi izlazak. Znači, ovaj, to, a promenilo se, znaš šta, pa ja vidim da su cene stanova skočile. Ja vidim da su, ovaj, da postoji neki, ovaj, infrastruktura se stalno nešto menja, sad tu ima kritike, naravno, što uređeno ovako, što ono uređeno onako, ali infrastruktura se promenila, onaj taj deo tamo i kod železničke stanice, odnosno taj Beograd na vodi, ne mogu da prepoznam, znači ja ne znam te ulice, to je za mene sve novo, ovaj, i ne znam, jednostavno, nekako je sad moj život tamo, znaš, i ovde dođem kao gost i uživam i lepo mi je, ali volim i da se vratim tamo. Da. I ima jedna tačka, možda kad si možda 10-15 godina u inostranstvu, ja za sada nemam taj pore, ali znaš, onda počinješ tamo negativno gledati, šta vidi ova, šta vidi onda, i onda idealizuješ stvari kao, ej, ja se vratim tamo i onda će to da bude super, ali ja predlažem ti ljudima da probaju, da dođu na 3 mjeseca, 6 mjeseci, pa ako nije, znaš, ono, odvikne se čovjek, ne znam, eto, ima raznih priča. Da. E sada, a šta radiš zapravo ti u Dubaju sada? Video ili šta? Da, najjednostavnije rečeno video produkciju koja ima nekoliko svojih proizvoda, ovaj, znači imamo servisnu video produkciju, znači gde se trudimo da najnovije trendove u komunikaciji, koristeći video kao komunikaciju, prebacimo na ovaj interni biznis to biznis komunikacija za preduzeća. Ajde kažem to. Drugi nam je proizvod Castvio. Castvio je, castvio.com je proizvod gde mi donesemo recimo ovakav jedan setup u firmu, ostavimo ga tu da ljudi mogu da se snimaju sami, mi im pomažemo da u preprodukciji, pomožemo im u postprodukciji, znači to je taj proizvod. I imam proizvod Podster od dster.com, ovaj, to je venture koji imam sa Vukom, gde u isto ovakav setup, ali ne ostavimo setup, nego dođemo, snimimo 4 epizode podcasta za jedan dan i onda i napravimo kontenta za ceo mjesec. 124 pieces of content za ceo mjesec. I imam jedan novi venture koji je vezan za proizvodnju 3D modeling, odnosno za najjeftiniju proizvodnju holograma, da kažem, odnosno za augmented virtual reality, ali to je nešto tek u povoju i tako. Imam taj portal, našbiro.com, koji je non-profit, koji želim da postane platforma i radimo na tome da postane platforma za sve naše blogere i vlogere širom sveta da mogu da se nađu na jednom mestu i da promovišu svoj sadržaj kako, baš kako bi povezali dijasporu sa maticom i dijasporu među dijasporom. Ja, ovaj, imaš svoj podcast? Imamo podcast koji se zove The Change Officer, thechangeofficer.com, gde Vuk i ja smo počeli pre 2 godine da ga radimo i sad smo već na 2 put nedeljno, jednom nedeljno on, jednom nedeljno ja, dovodimo goste. To je business podcast, to je podcast koji, naravno, bilo bi super da ima milion pregleda, ali nije suština u tome, nego je suština u tome da
širimo network ljudi sa kojima radimo. Shvatili smo da nam je to najbolji način da proširimo network i tako smo i napravili tu firmu Podster kad smo naš podcast, The Change Officer, upakovali, sredili i rekao, ovo može bude usluga za firme i taj podcast nam služi da upoznajemo fenomenalne ljude, znači, toliko inspirativne i toliko ljudi od kojih može da se nauči i to nam je suština našeg podcasta. Kako izgleda život naše zajednice zapravo u Dubaju i Emiratima generalno, pošto slika koju ja otprilike imam možda nije reprezentativna zato što se ona svodi ili na prijatelje koji su odlazili da rade kao barmeni u lokalima zato što je njima teško da lokalce ne zapošljavaju, se bave alkoholom uglavnom. Da. To je jedna stvar. Oni imaju potpuno drugačiji ono sistem života. Jest. I nije objektivno, nisu ljudi koji kao baš žive uključeni u zajednicu. I drugi su uglavnom stewardese. Stewardi nešto ređe, ali stewardese su mahom, koji opet žive neke telefone da mi javiš. koji obično žive opet nekim drugačijim životom. Jest, koji je malo propisan nekim pravilima i ne mešaju se i žive, ne znam, na. Fenomenalan život za osobu od recimo 25 do 30 godina. Da, stewardess, znači da. Stewardess. Fenomenalan život. Znači obiđeš ceo svet, spavaš u vrhunskim hotelima, imaš solidnu kintu, živiš u Dubaju, u stvari ne živiš u Dubaju. U Dubaju uživaš, a živiš svugde drugde po svetu. Znači fenomenalno. Vidi, to ti je jedna ono klasi. Ali kako ću kažem, to nije reprezentativan uzorak naše zajednice tamo, znaš, a ne znam generalno ljudi osim tebe, eto tako, koji baš žive kao u Emiratima i kao tu su sa porodicama, koji idu u škole, ne znam, naši, da li ima nekih naših kulturnih centara, da li deselju kupljaju naši ljudi, na koji način se povezuju, koliko su uključeni u zajednicu, tamo populacijama, da tamo je 17% lokalnog stanovništva, znaš, ali kao koliko smo integrisani sa ostalim nacijama, kako taj diverzitet funkcioniše. Nas ima dole oko 10.000 recimo Srba, 20.000 eksiju populacije recimo, u Emiratima celim, ne samo u Dubaju. Prilično smo povezani, postoje Facebook grupe Dubai Serbs i tako dalje, koje su jako aktivne, gde ljudi često postavljaju neka pitanja i tako dalje, a mi smo i naš biro pokrenuli da bismo okupili tu neku našu zajednicu. Postoje Balkan Branch, znači vikendom je bilo okupljanje, sad je Balkan Branch, Peđa radi samo dostavu, imamo taj band zabavnjački i narodnjački, tu se isto okupljamo, ali život je jedan, kako da kažem, mi tamo ne možemo da radimo poslove ono baumštele, što bi rekli, ono na građevini, one nisko plaćene poslove, zato što ne može, Indusi toliko jeftino rade da se našim kvalitetnim radnicima ne isplati da dolaze da rade tamo za te pare. Tako da su prve funkcije koje su naši ljudi dobijali su bile jako visoke. Arhitekte, senior project menadžeri, inženjeri neki i tako dalje. I onda, znaš, nekako tako shodno tome živimo, recimo, Greens. Postoji jedno naselje koje je stvarno prelepo i najviše podseća na Evropu. Tu ima, mi ga zovemo Dubajska Šumadija, znači ono Greens, tu stvarno ima brdo naših ljudi. Dubajska Šumadija, to da, su bre priče koje me zanimaju. Dobre, bre, to mi reci, Dubajska Šumadija. I znaš, sad dosta naših ljudi tu u tom delu, da kažem, novijem delu Dubaja živi. I nema tu šta, mislim, ono, moja supruga ide na posao, ja idem na posao, odnosno ja radim od kuće, ona ide na posao, radi u banci, deca idu u školu, posle toga su sportovi, Petra trenira tenis, jako je talentovana, trenira odbojku i to ima naša škola odbojke. Marko i Peđa drže sa silnim našim trenerima i tako, ozbiljna škola. Recimo, oni treneruju po školama posle nastave. Ima 20 škola, recimo, imaju, stvarno su fenomenalno razvili tu školu odbojke. Luka trenira košarku, opet ima naših trenera, naravno, iz košarke, pa su mi, jeli, zemlja košarke, ili tako. Takođe trenira karate, brown pojas, 11 godina, svaka mu čast, jako sam ponosan na njega. I to su nam aktivnosti. Kad dođe vikend, ili smo na plaži, ili idemo u pustinju često, mi nemamo 4x4, ali drugari imaju, pa onda, znaš, bitno je da dođeš do ruba, tamo do puta, onda neko dođe te pokupi, pa možda 500 metara, kilometara, ideš malo dublje u pustinju. Kako izgledaju bleje u pustinji? Vidi, to je nama bilo kao, ma šta ćemo u pustinji, nema prirode. A onda shvatiš da je i to priroda. Da. I spavali smo u pustinji i odemo na roštilj, napravimo, deca se jure po dinama, ovo ono, baš idilično nekako. Nije frka od sunca, od vrućinštine tamo? Pa nije, zato što to ne radimo kad je vrućinština, nego radimo, znaš kako, mi to radimo zimi i kad padne mrak,
kad spržimo imaš da kupiš panjeve, ono, znači, ovaj, na pumpama, znači, ono kao, ovaj, kupiš panj i kad spržiš panj, moraš da ideš, toliko je hladno, znači, nemaš šanse, znači, da ostaneš ovaj, u jaknama i sve to, tako da, ovaj, duksevima ide na jakna. Ali ovaj, idemo u pustinju, znači, to nam je, recimo, ima jedna institucija koja se zove staycation, odnosno, jedan običaj koji se zove, nije vacation, nego staycation, znači, kao, ideš na, u neki resort, ali u Emiratima, znaš. Imao Ras Al Khaimah neki tamo Hilton Resort u koji idemo, imaju neke specijalne popuste za nas. Za decu ima onaj bounce, ono skaka, one trampoline, skakaonice, laser degovi. Evo danas je moja porodica bila neki Top Golf se zove. To ti je bukvalno ovako kao jedna zgrada, ogromna, i ti dobiješ svoju sobu. Iz te sobe udaraš golf, na golf teren, kao tamo udaraš. I imaš neke rupe velike, obacuješ na poene, se igra nešto. I to, eto, dve porodice odu i zabavljaš se tako. Imaš neki jumble, to je 70 soba, kao ovaj escape room, ali imaš 70 soba, pa imaš negde fiziku, a negde um, negde da. Fizički da... Nisam nikad išao ni u kakav escape room. Pa tako imaš skijanje, znaš da imaš skijanje u Dubaju. To sam video, vrate, to sam vidio pre nekoliko godina, da imaju ono, kao tunele napravljene sa veštačkim snegom koji pada, tako, ono. Tako je. I kao... Kilometar, pa ima jedna staza 500 metara, dve staze po 500 metara, imaju mi i odemo i tamo. I skijate. Ove, tako je, skijamo. Idemo, recimo sad smo bili na hajkingu, ovaj, kao Canyon Colorado, tako izgleda, i sad ideš, išli smo jedno, koliko smo išli, 2-3 sata smo išli, sat i po u jednom pravcu, sat i po u drugom pravcu, ovaj, to je fenomenalan doživljaj, ima brda i planina okolo. Imaš sa druge strane, recimo, jako zanimljivo je Fujiira, koja je, gde imamo i prijatelje neke naše koji žive tamo, ovaj, a to je na Indijskom okeanu, jer ovo je, gde je Dubai, to je zaliv, persijski, odnosno arapski zaliv, ili ti samo zaliv, gulf, ovaj, i to more je onako zalivsko, znaš, onako, nije sad nešto živopisno, da. Ali kad odeš na Indijski okean, bistra čista voda, ribice ko akvarijum, otprilike, to je isti taj Indijski okean u kom su Maldivi, i tako da, znaš, tako da, jer tu idu ljudi na ronjenje, recimo, dosta i tako. Tako da su to neke zabave. Ono, odemo, recimo, na neku hotelsku plažu, pa ceo dan provedemo na hotelskoj plaži. Legoland, theme parkovi, najveći zatvoreni theme park na svetu ti je Warner Bros. U Abu Dhabiju. Ima Louvre, recimo. Ovaj, ima opera, Dubai opera i tako. Eto, to su nam neke... Na koji način se održava veza sa maticom u kontekstu ono sadržaja koji se konzumira? Ono, šta vam je... Mislim, vama, svakome svoje, naravno, da. Naš, ali negde je posmatrano kao prizma kroz koju posmatraju ljudi situacije u Srbiji, koje su im ono ulazne tačke, kanali komunikacije, šta im je relevantno. Prvo se odagnemo teških vesti. Da. Naš, svi prestanu da čitaju ovaj, da kažem, vesti koje su stresne, a opet ne možeš ti da utičeš na to, nije nešto što ovaj, i to oslobađanje stresa je jako lepo. Ja. Ove, ali, znaš kako, preko društvenih mreža ti sve dođe. Znaš, ono, ako je Nikola Jokić proglašen za MVP-a NBA-a, to ćeš čuti zato što ćemo svi čestitati na društvenim mrežama. Ceo dan sam juče slušao u tem Somboru, čovječe, ono, Zvonko Bogdan je, znači, ono, ovaj, tako da te stvari dođu do tebe, a ne moraš da ih kopaš, ne moraš da, ono. Ove, izvini, nisam rekao da isto Dubai fenomenalno za bavljenje sportom, što se ne bi reklo po meni, ali ove, ima divnih mesta, znači imaš Al Kudra bike track, znači biciklistička staza, koja ima, recimo, kad se sve sabere, 120 km fenomenalno čistog i asfalta samo za biciklizam. Znači, ne može niko da se popne. Tu baš smo skoro, mi porodično, naš četvor, otišli ovaj, da se vozimo, jedno 20 km smo se vozili tom stazom, krug je 50 km, pa još neki dodaci tamo, znači, stvarno, ovaj, fenomenalno, bazeni, veliki Hamdan sportski kompleks kao arena, a bazen je dole, pa onda, tu je isto sitno, recimo, nekih 5-6 eura, koliko od nas je ulazak na bazen, i ceo dan možda budeš i da plivaš i da treniraš i tako dalje, znači, tako da... Koji su najčešći poslovi kojima se naši tamo bave, a da nisu pomenuti, ono, barmeni i stewardi? Ima sve više ljudi u hospitalitiju i to za te malo više pozicije, naš barmen je viša pozicija u odnosu na nekog servera ili nekoga ko pere, zato što sudove, jer su to uglavnom možda Filipinci, recimo, ovaj, koji su opredljeni za to. Kažem, inženjeri, arhitekte, piloti, ovaj, to je neki ono, project manager i neki, uglavnom vezano nešto za građevinu,
nešto vezano za oil and gas, ima nas i u kreativnoj industriji, fino, ima nas i u ovom produkcijskom, odnosno da, video produkcija, audio produkcija, ima nas i u marketinškim agencijama, da. Priličan broj. Evo pokušavam, da, recimo Marko, moj drugar, radi u firmi koja se bavi audio-vizualnim instalacijama za muzeje, egzibišene, za izložbe neke, za sajmove i tako dalje. Ima ljudi koji su u, dosta ima naših interior design firmi, fit-out firmi, eto, to su neke stvari. Ludo, da, ima baš dosta. Ono... Imamo naš restoran tamo, znaš, to je. Eto, ima bosanske. Jel ti, šta je bosanske? Ima bosanski burek i ćevapi. Ja rekao bosanske piramide. Od tih kulturnih centara, ne znam, škole, toga, ja sam, jedino mi je bilo zabavno, pre ne znam koliko godina sam čuo da ima tipa vrtić koji se zove Tri prstića, ali tako nešto. E, jeste. Ali mislim da ne... To mi je bilo ludilo. To je vikend škola, znaš, da naši ljudi, ali ti znaš da u Emiratima je ovo i njihov pozdrav. Ne znam. Znači ti imaš na sred, znači odmah pored Burdž Kalife, ne znam da li ubacuješ slike u podcast, mislim da nisi. Ima ogromna ruka ovako, to je njima znači ljubav, sreća, ne znam, ponos, ne znam ja, i oni imaju, to je pozdrav, vidjet ćeš često Šejk Muhamed, šejkove da se tako pozdravljaju i tako. Ne. Tako da, to je bila neka konotacija Ksenija koja je držala taj vrtić. Ali to je vikend škola za našu decu da ne zaborave srpski i da malo naš ono pričaju, pevaju, druže se zajedno i tako. Aha, dobro, znači kako tvoja deca sad govore srpski i to se? Dolaze oni redovno? Znači, jedino su im problem reči koje su naučili tamo, znaš, znači da. Reči koje nisu čuli ovde, ali ih mi u kući ispravljamo i kod nas u kući isključivo srpski priča, čak i deca, jer obično deca među sobom pričaju na engleskom. Da. Ali u našoj kući svi pričaju srpski, tako da. Da. Znači, čuva se ono duh jezika i dalje. Mislim da treba da znaju odakle su, ko su, šta su. Oni dolaze svakog leta na dva meseca ovde u Srbiju i druže se i sa babama i dedama. Srećni su da imaju sve babi i dede i idu na kampove, teniske, košarkaške i tako. Koji ti je plan sad kad se vratiš tamo? Ja sam ovdje još jedno 15 dana, meni je zapravo svugde isto. Moja firma je remote od samog početka, sa pandemijom su svi postali remote, pa mi je mnogo lakše da se da nalaziš ljude. Mi smo bili online, a sad su svi online. I meni je sve jedno gde radi. Meni je sad bilo bitno ovde da nađem svoj mir i da imam, rekao sam, ako ne uspem da nađem to, da zen, da mogu da radim, vratit ću se brzo, ali uspeo sam da nađem i ja radim po 5-6 sati recimo dnevno ovde, pa onda ako ostane vremena za nešto, onda se i družim sa ljudima i to sve. Ali taj digital nomad način života mi se jako sviđa, čak sam bio pričao kako bi bilo lepo tako da, znaš, ono, odeš na mesec dana na Bali, na Tajland, razumeš, i ono kao radiš odande, digitalno sve i to sve. Ti bi mogo da snimaš podcast remote, realno. Lepše u studiju, lepše s kamerama, ali možda snimaš podcast gde hoćeš, mislim. Pa možeš snimati gde hoćeš, samo treba nađeš goste tamo gde si. Ne moraš, i oni će da biti remote. ali znaš kako, kada radim remote, to imam ono nekoliko epizoda koje sam radio na taj način, posebno u vreme lockdowna ili kad radim s ljudima koji imaju kompromitovano zdravlje, ali tako nešto, pa i čak i danas, iako je sad sve mnogo jednostavnije i manje restriktivno u odnosu na to kako je bilo, ali prosto ljudi koji su rizičnog zdravlja ne mogu da rizikuju, jel te? I onda radimo, kada se radi na daljinu, izgubi se nešto što se dešava u živom razgovoru. Vibe, znači izgubi se veliki deo neverbalne komunikacije, izgubi se prisnost, izgubi se taj deo atmosfere, tog nekog ono međuljudskog najobičnijeg odnosa, koji mislim da je duša negde podcasta, znaš. Jest. Ok je kada ti se neko uključi video linkom za vesti, jer tebe zanima informacija. Mislim da ne pričam da ti možeš podcast da snimiš 4 unapred pa da odeš na mesec dana negde. To da, ali nije to me fora. Posebno mi se dešava, isto tako ne vredi mi da snimim previše unapred, jer kada snimiš previše unapred, onda iako se trudim da ne budem ono time sensitive, dakle da nisam vremenski osetljiv i da ne bude nešto što je aktuelno, nego prosto da ova epizoda može da živi za 5 godina i da ne izgubi na vrednosti zato što se nismo dodirivali ničega što je vremenski osetljivo, ali prosto postoje, ne možeš ni da budeš
ne možeš ni da potpuno se praviš glup yes. ono na život yes. koji živiš, yes. pa onda budu neke stvari koje su zaista, znaš, ti ja sad snimimo epizodu koja će da ide, ne znam, ono, u avgustu, a onda se umeđu vremenu... A Nikola vremenu... Jokić postao, ovaj, kako se zove, znaš, ono... Ne znam, ne pratim sport, znaš, ali se desi nešto baš važno i ko mi to ni ne prokomentarišemo, ni tišta. Ili mi se desi, na primjer, s nekim gostom, da kao tu je gost, mi pričamo šta ti ja znam, epizoda se emituje za 3 nedelje, a umeđu vremenu se tom gostu desi nešto ogromno javno, u javnosti važno i kao odjednom ide epizoda s tim gostom baš u tom trenutku, ljudi očekuju, mi ne pomenemo. Moraš disclaimer da snimaš, ova emisija je snimljena pre nego što se njemu desila velika stvar. Pa da, kao velika stvar. I onda na taj način gubiš i dešavalo se da bude ta anahronost nekako da. Sa trenutkom kada puštaš ili sa vremenom i onda nema smisla ni da bude previše napred. Ok je da imaš 2-3, na primjer, spakovane uvek ili da imaš recimo neke ljude koje snimiš, a koji su negde neutralni, i koji ono možda ih pustiš kad god, ali da ih imaš kao backup ukoliko se nešto ne daj Bože desi, znaš. Ma da je glupo prema njima, onda kao šta si ih snimao da oni čekaju, ja sam sad, snimio 10 epizoda neprijatnim ljudima da kažem bit ćeš u avgustu emitovan. Ali tako mi se zaređalo nešto, tim je bio efikasan u dovođenju ljudi, ono je rekao može, ja nas snimao. Čekaj, vi ste sad imali ovog iz Facebooka nekog? Ne, on mi je gost, sad smo imali Ryana Pyle, Ryan Pyle je kao Bear Grylls, znaš on je Survivor što je jeo životinje, ne znam. E, a ovo je Bear Grylls nove generacije, čovjek koji drži Guinnessov rekord. Preživljava na TikToku. čovjek koji drži Guinnessov rekord za najduži moto put u okviru jedne zemlje, obišao je Kinu po granici. Aha. On mi je bio gost, on je na Amazonu, na Netflixu i tako dalje. Neviđen lik trenutno u Tbilisiju i sad ide ta epizoda. A snimio sam MD Facebooka za Middle East, njega ću da snimim kad se budem vratio. MD? Managing Director. Glavni. Molim te, nemojte preduzeti skraćenice u ovoj kući. Ja ne razumem. Ne. U ovoj kući se ne psuje. Ne razumem, ja u jezik češko govorim, ja sam u inostranstvu jako dugo. I, samo čevapčići. Čevapčići i pleskavica. Dobro, kućo, hvala ti puno. Kućo, koliko je ovo trajali? 2 sata? Nemam pojma, brate. Koliko smo trajali? 2,5 sata. Ja sam vidio da se krenulo malo da mi se manta u glavi, brate. Znaš, imao sam ovu intervenciju, brate, izgubio lokva krvi ispod. Brzo pričaš, i onda svaki put mi se desi to sa ljudima koji brzo pričaju. Izgubiš me na pola rečenice. Ne, nego četvoročasovni podcast se zapravo sabije u 2 sata. A, tako, da. Znaš, ovo ako se pusti na 1,25, ne 1,25, nego 0,5, 0,75, 0,5 brzinu i onda podcast zvuči normalno. Da, meni je samo bitno, znaš šta, 25, onda zvučimo naduvano. Ne, tako, te bra, na 0-0 da te stavim, razumeš, ne bi zvučao tako. Tako da. Zvučao bi brže. Ne, meni samo bitno da od Kristine budem gledaniji, razumeš. Pošto ona razvalila ovaj, kako se zove. A sad sa Kristinom, ja ne znam da će ti da emituješ ovo. Kad će biti ovo emitovano, otprilike? Jedna nedelja, dve nedelje, za jedno, 3 nedelje, na primjer. A, onda ćemo već da pređemo. Imamo 3. i 4. idemo na Durmitor. Kristina i ja smo tim. Aha. Tim Bovis, tako se zove. Idemo na Durmitor, hiking, 2 dana po 15 km. Ukupno 30 km. I to je Highlander Montenegro. Takmičenje koje organizuje naš drugar Igor Majer. I onda je ona ambasadorka i ja sam joj nosač stvari, mislim, tako da idemo na taj experience carski. Zajedno. Da. Carski. Ali vidiš, sad je ovo anahrono će da bude, jer ko zna, možda ću ja se borim s medvedom tamo, izađem u svim novinama, ko zna da ću da preživim, razumeš, tako da pustiš ovo, pažljivo je. Opus Dei, brate. Da, vratit će mi se kad tad. Inkvizicija. To. Da. Hvala ti puno, još jednom. Super mi je bilo druženje na Mokroj Gori, super mi je, drago mi je da smo te uhvatili dok si ovde, da smo malo porazgovarali. Radujem se da te posetim u Dubaju kad bude bila prva prilika. Poziv je otvoren. Ima taj tehnološki sajam IT kao startup i to sve, GFS, odnosno Gitex Future Stars i Gitex, veliki sajam, u oktobru, pa eto, to je možda zgodan taj period, ili najlepši vremenski, ako nećeš da se kupaš u moru, jer je hladno more tada, a bazeni se greju, to je decembar, januar,
proleće. Znači ono proleće sedimo ono u baštici, vrtimo roštilj i tako. Brate, ja bih da se kupam u moru, brate. Onda dođe koji mesec, oktobar, novembar. Odnosno okeanu. Oktobar, novembar. Ovaj i znaš, strašno je zanimljivo ovaj sedeti i razgovarati sa nekim koji je prešao takvu vrstu životnog puta, znači kad se okreneš preko ramena i pogledaš unazad, je bi ga znači u vreme kada si bio na tom radiju i na pingvinu i na Naksiju i kada je počinjao taj milioner, ipak su to bile te 90-te ovde i život je nekako drugačije i dinamika i svega, znači u tom trenutku da zamišljaš sebe u Dubaju je bilo, znači, znaš, to nije bilo ni naučna fantastika, to ne bi mogao da dočara. Pa onda taj milioner koji je izgledao taj ogroman skok, taj proboj, ono, interstellarna karijera, ludilo, svašta nešto, pa onda krah berze, pa ono, prvi milioni, pa onda u bankrot, down the drain, pa onda u bankrot, sve jebi ga, znaš, pa onda sve pako i pa odlazak u Dubaj, znaš, to je ipak jedan životni put koji je... Knjižicu da popunimo ovako jedno. Tako je, da, ipak jedan životni put koji je ono zaista, zaista impresivan i kada pogledaš unazad neke stvari ne bi delovale da su moguće, ali eto. Jeste. Znaš, i sada ti i ja ovde sedimo, razgovaramo i sve nikad moguće. Ne znaš gde će život tako sutra te odnese. Sve je moguće, treba nadati se uvek najboljem, gledati optimistički, biti zahvalan na stvarima koje se dešavaju i biti srećan zbog stvari koje ne mogu da kupe novci, a to je pre svega zdravlje, porodica i imanje porodice. Prvo, imanje porodice i zdravlje porodice i svojih najbližih. I, znaš, bila jedna TED Talk, ima jedan o studiji, šta je to zadovoljstvo u životu, a to je, kaže, traje studija 70 godina, istražuju ljude i pitaju i tako dalje, TED Talk je fenomenal, kaže, šta je smisao života, i onda su zaključili da je smisao života, ispunjenosti života i sreće, meaningful relationships. Da, istina. I to je nešto što te vodi, što te gura. Mi tamo živimo u jednom predivnom okruženju, ali isto tako bitno da je naše okruženje, neposredno okruženje, ono, porodica jako dobro, neposredno okruženje ovde, porodica dobro dok ucnem u drvo. I mnogo treba biti zahvalan i treba gurati i ovaj, uspona i padova će uvek biti, ali u zavisnosti od toga koliko si srećan i zadovoljan u životu i zahvalan, toliko ćeš i biti ispunjen. To je apsolutno tačno. Znaš, ja nikada u životu tu nisam napravio 7 cifara, nisam ni 6 nikada napravio, razumeš, kad smo već kod toga, ali bez obzira plaćao jesam cenu toga i plaćam i dalje toga biti poznat. Znači, ja sam ono poznat bez love, znaš, kao živim okej. Okay, kako za... bez love, pogled kakav sto si dobio kao poklon, čoveče. Tako je, znači, da. Evo, ja sam oteo sad, ja hoću spakujem ovu u avion, baš mi treba, ali stvarno mi treba ovakav sto. Ovako, znači. Vrhunska stolina, pozdrav za ekipu iz Sheriff Woodworksa, ako želite dobre stolarske radove, posjetite njihovu Instagram stranicu, imate u opisu podcasta. Ovaj, u svakom slučaju, ali opet, znaš, kao živim taj neki život u javnom prostoru i onda ono, znam kako izgleda plaćanje cene javnog života, s jedne strane, nisam nikada bio ono uber komercijalna zvezda, pa nisam ono to da me neko vuče za rukav na ulici i da, ne znam, moram da se krijem tamnim načinom, da imam obezbeđenje i slične stvari, to ni izbliza. Da. Ja sam ono gradski blejač, možda me sretneš da god i najnormalnija stvar, popivam pivce na stepenicama nekim, taj sam više lik, ali ovaj, presno pijem pivo što me nadima, ali možemo vince neko, ali znam tu cenu, znači znam ono koja je cena gubljenja anonimnosti. To je, ljudi shvate tu cenu tek kad izgube tu anonimnost, znaš. To je dala ono... baba dinara da uđe u kolo, 10 da izlazi. To je nešto dok se ne desi, zaista mislim da ne može da se prenese ljudima. I u tom kontekstu, neverovatno je zaista gde život može da te baci, u kojim smerima. Ja znam kako, znaš, ti si bio ono što kažu seljaci household name. Znaš, ja znam, ja znam kako je izgledalo, znaš, moj period, ono, taj jedan, to je on nije mali životni period, razumeš, kao ono, gledanje milionera, jebote na TV, u posmatranje tebe, znaš, ono, uz porodicu, sve, znaš, obeležio si živote ogromnog broja ljudi. Dok si istovremeno proživljavao sve i svašta, znaš, i zaista imaš ono bogatu životnu priču i baš mi je drago da si došao ovde, da si podelio to sve sa nama, uživao sam, hvala ti puno, ono, i nadam se da ćemo nastaviti druženje. Hvala puno, ne, sigurno nastavljamo druženje, hvala puno na pozivu, samo me treba čačnuti i vidiš da ne stajem da pričam, ali moram da naglasim da stvarno, to sam rekao i našem drugaru Miniću, mnogo mi je drago što ovo radite i mislim da je podcast budućnost. Vi ste sada u jednoj teškoj situaciji da morate da budete pioniri, ali na kraju, kao što su i pioniri i onaj komunisti bili pre rata ilegalni, pa su posle držali celu državu, tako ćete i vi, siguran sam, samo treba biti istrajani, samo treba nastaviti ono, zapravo isto ja to radim i idem u istom pravcu i mnogo mi je drago da vidim i veruj mi, ako mogu da samo da to konstatujem,
svi na što često mislimo kao ja, mi u Srbiji smo ovo, ne, mnogo ljudi imaš i u Americi koji su ono ovaj inertni, koji neće da napreduju, koji tako nešto žive i životare. Jednostavno mislim da je sreća u ispunjavanju potencijala koje vidiš i vizije koje imaš, i ovaj fenomenalno ovo što radite i drago mi je što sam mogao da budem gost ovih 5-6 sati ove. Zavisno se kojom brzinom gledate. Da, kod Minića se sigurno sporije morao, naš, on ima taj Nametnem ja svoj tempo. Pozdrav za brata Minića, pozdrav za Pojačalo podcast, slušajte Pojačalo. Hvala tebi puno još jednom, znači. To je to, stigli smo do kraja, ćao. Agilast. Hmm.